E koji broj? Andro, Andro, koji broj? Koliko nas ima? A, ne, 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 to nego, broj podcast, ovaj. 68. Koji? Andrija? 964. Koji? 964. 964. Što mi nisao za 1000, bro. Da, ba nema veze šta, pa gledat ćemo to opet. Napravit ćemo, za 1000 će biti, sad opet možda neće biti, ali bit će onako kao cijeli dan možda neka kao event. Može u restoranu. I onda, ako bude, pozvao si, evo. Mijenat će se gosti, to će biti ovaj... Pazi, ovo sve ide live, da znaš. Da, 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 ma ne, to ja obećam. Nemoj da mi vrdaš. Da, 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 obećavam ja to. Ajde, prije što krenem u podcast, nešto da konzumiramo. Ja bra, kamar. Treba će nam ovaj, nije, nažalost, ovaj, ali ovo je još bolje, ja sam za ovu danu prigodu. Jer nakon ovoga bi morali otići neka škota su sobom, jer ovo je... Znači, Mirko će spališ mlađa šta dao, pa ću čuti. Senzacionalni dodatak prehrani koji razgrađuje konzumirani alkohol i spriječava nastanak mamurluka. Od sad se može kupiti u bolje opskrbljenim ljekarnama i na Doplabor web shopu. Čekaj, ne mogu sad s napim, a? Da, ne, ne, možeš ti napiti, ali neće biti mamurluka. Mislim pa, ako je kvalitetna cuga, nema mamurluka, jel? Pa, to je... A, dobro, ajde, vidjet ćemo. Javit ću sutra ujutru. Ne, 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 nije samo do cuge, nego i do vode. Sve jasno. Znaš kao, šta ima ima? Kako si ovaj? Leja, brate. Kako si? Leja, došao sam malo pre iz Opatije, bukvalno pola sata ranije. I bili smo tamo malo snimali ovo, ono radno, paradno, non stop. Znači, ono pun gas, eksplodiralo je sve. Ljudi hoće da vide da je Velik Sremca i ono, daj im, šta da ti kažem. Šta je bilo šta? Ja sjebo mislim, sve sekundu. Pičku u materinu. Jesmo i dalje u live? Ne, jesmo. Kaka je ovo neprofesionalno? Jesmo, live, live, live. Sve okej. E, sve to. Ne, ne, ne. Već se teo ti izaći. On je, ne, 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 on je nešto svoje, ovaj, viš da... Kakvi su to producenti, ovaj? Ne znam, brate. Nešto svoje, kao zaboravio, jedno ispoje da nas zajebo. Da, znaš što me zanima, za Opatiju ovaj, kod nas su ti svi mediji, više manje. Izvještavaju nekakvim visokim cijenama na Jadranu, Opatija kao jedno najskuplji. Lokacija, šta, kakvi su tvoje iskustva? Pa, znaš kako, da bi to tačno znao, morao bi da odem bukvalno na sva mjesta kakva je situacija u cijeloj Hrvatskoj, ali naspram Grčke mogu da usporedim, na primjer sada. Bio sam na Krfu i ono, izašlo me sigurno jeftini smještaj, do duše ima i skuplji jeftini, znaš kako to ide. Sam restoran sam našao dosta povoljan, znači ako tražiš, možeš da nađeš. E sad, šta je fora? Mislim da svi viču visoke cene i možda i dižu nešto što nije okej zbog stranaca. Jer njemu u cilju dođe Nemac, da dođe Mađar, a ne da mu dođe neko sa ovog područja da kažeš koji potroši 20 evra dnevno ili 30 evra dnevno, do njemu u cilju dođe ovaj potroši 200-300, znaš. I onda samim tim i viču visoke cene, da se ne bi nešto pretrpavalo, znaš, da nema gužve. I on kao, neću idem na more, brate, nemam para, skupe su cene. I dolaze ti Nemci, soliraju, plaćaju. Da, kao, nisam čuo naš jezik kad sam bio dobro. A znaš koji, u biti cagati o tom da kod nas medi svake godine kad krene sezona, kao, ovo će nam biti najgore sezona, najviše su cijene, dolaze morski psi, odnosno ajkule, jedu turiste, znaš nekako te neke, čini se kod rade antikampanji proti sezona, ne znam. To je zbog našeg naroda, to se ne plasira Nemcima i stavlja. Pa je, pa to, da, jer ljudi moji, ovo ću da ti, ja znam, tako nekakve crnjake, znaš, mjesto čini da dosta ljudi nemaju novaca da ide na namore, pa onda je to za takvu publiku, vjerovatno. Ja sam čak razmišljao da napravim skeč kako udara mi taj kul nos. Znaš da je bilo u novinu, ono nešto kako se branite taj kule. Držemo mi se bat, a dobro. Pa objave, čim se danas, ko je to objavio, jedan čim se kao morski pas ubizo čovjek. Znaš onako, sad ti otvoriš članak i moraš dobro tražiti gdje se to desilo. Ko da je onako, znaš, ko da ne ovlači ljudi da se možda desilo kod nas. Ja jedin put kad sam vidio da morski pas napao čovjeka je u Egiptu, a to tamo je Egiptu. Evo, brat, mi su to pustio, sad sam došao morao, treba opet da se radi meni, temu ima da ispisao. E, što ste jeli upati to? Jeo sam svašta. Jeo sam neki karpaćo od sipe, jeo sam, brate, školjke sam jeo. Nemo da mi pitaš kako sam preživio. Kamenicu si probao. E, to. A, evo, to. Šta sam još jeo? Jeo sam lignje pohovane i naravno bez ćevapa, ono, to mi sigurica, ako mi ovo propadne, uzem ćevapa. A, kakve su kao kamenice, nije ćemo video vi. Vidi, bilo je dve vrste, ne znam kako se zovu, znači, ali jedna je pesna. Kamenice su ti, da, to. E, ne, ne, ja sam jeo pečenik. Aha, okay. Sad ne znam kako se zovu, zaboravim. Može i te ispeći, ali nije fora ovaj. Pa nisam teo presade, bacim pegu 100%, ono, bukvalno kad mi je konobar spomenuo, već je krenuo, znaš, ali ono prošlo je okej. Da, vidio sam ono, dosta popularni ti videi kao prvi put proba kamenice.
I onda kad jede, onda ga snimaju svi. I te kao dobiju besplatno, pa da... Dobiju su platili sve. Da, te kao prve, a moraš reći to prvi put. Aha. I onda kad kažeš prvi put, ali dobro, naravno... To si mi trebao reći kad smo snimali za mene, to, da, da je znam formu. Snimaš dosta po Hrvatskoj, to sam vidio. Pogledao sam ti, gledao sam ti prije video, a sad si pogledao mali milion da si pripremio za danas, pa sam gledao i u nekom daljem vremenu i u bližem vremenu. Ima dosta dobrih ova videa. Pa ima, znaš kako, ne ciljam nešto pretjerano Hrvatsku kao Hrvatsku, ali tu smo, razumiješ, blizu mi je sve, pogotovo autoput. I šta mi se učini zanimljivo, ako me neko pozove naravno, dođem i samo hrvatsko tržište mi je dobro. Znači, meni je Hrvatska na drugom mjestu, Srbija mi je na prvom, mislim da mi Hrvatska ima 14% share-a. A paralelno sa tim Nemačka mi ima 7, znaš. Tako da planiram i tamo da idem, ali Hrvatska mi je tu blizu pa se možda čini da forsiram, ali u suštini ono to mi je to, sve mi je ono Balkan, da kažeš, na 3-4-5 sata vožnje. Pa da, dobro, kod nas je jako razvrsna hrana, malo geografsko područje, pa onda... Volim da odem dole na more, brate. Volim gledam tete, jedino što moram sa ženom da idem, sjema, da mi se malo nekako. Sjema sam zvuk i bok, neki sam sjema. Sink, a šta, moraš u tamo gaća, šta? Daj, pričaj mi još malo. Ne znam, ne samo nastaviti. Da nas čuje. Žena, uđi u live vidjeti da se čuje. Da, da, uđi u live vidjeti, da, da. Ajde, da, ne znam, čitajte nam sa usama. Ne znam, ne, inače, čisto se gledate, ne mogu se opravdavati. Ne mogu se pravdaš. Kad se podriješi, sad smo snimali nekakav drugi program što snimali ekipa i onda vjerovatno nešto u transportu sa zvukom, nešto. Sve je pošteno, namestit će se, kao što sam rekao, ženo, da se čujemo. Bude to sve dobro. Jesi, čujemo dobro, čujemo da, se. Da. Ujačaj. Čujemo se dobro, da. Čujemo se. Da, ne, ne, okej, okay, ma super. Stavite ovaj like za podršku i produkciju. Ajde, evo na početak ovaj. Ajde, Andrej, ajde zajed samo malo te ovam kad pričaš. Ne, ne, ne možemo pričati dok ti pričaš. Ljudi pišu zvuk. Da. Nemojte biti zbunjeni, bre, opustite se malo. Ja, ko u svoje misli? Ne, ne, ja sam opustio, ali ovo vidim da tu, znaš, panična je nova situacija, sad ne zbog čega. Nekaj, prepušte kreći, pitaj. Ako se čujemo dobro, ma ne, ma mi pričamo, baš se zbriga. Ovo, znači, ako se možemo početi da pijem. Ako se čuje to, da. Šta ti je ovo? To ti je ginger ale. Ima alkohol? Ima, probaj. S tim ćeš početi ovaj, pa da, malo pomalo. Da, ti ste pijeti ovaj nadimak sam, jer ono, kanal se zove Cute Stuff, prepostajem po velikim Staffordima. Tako je. Ti si debeli sremac, Tako je. Zašto nije Žika, zašto nije, ne znam, Neno, kako je? Pa znaš kako, debeo sam i sremac. I onda kad spojiš to, debeli sremac. I onako upečatljivo je, na početku je bilo samo Huge Stuff. Radio sam propagandu, da kažem, tih velikih Stafforda, jer sam ih odgajao malo drugačije i sve. Ne bi nešto tu puno da ulazim u temu, barem za sada. Ali debeli sremac kao debeli sremac je upečatljivo, ostaje u ušima. I kad vidiš mene, brato, potkošulji da klopam nešto i vidiš ono oko mene brdo hrane, to je to, znači klik ćeš. Da, pa mislim, dobro, logično je zašto, ali ono kao mislim sam da. Nema nikakvi da kažeš pozadine ili bilo što, znači, bukvalno, ono je tebe i evo ja sam i srema ispoj. Da si nešto ranije već snimao, pa potim, to te samo došlo na nekako u određenom trenutku. Vidio sam u biti kad sam gledao da negdje oko... Pa dobro, pa čega si ti više manje ubacivao nekakve elemente ovoga, kako što kaže, food, blogerstva, gastra, ali prije jedno 7, 8, 10, 11 mjeseci u biti. Tako ne, šta je da kažem, godinu dana. Ne, 11 mjeseci. Vidi, slučajno je sve počelo. Tipa, nisam mogao da izbacim klip sa psima, nešto me mrzelo, jer klip sa psima treba 4 sata da se radi, posle montiranja, vamo tamo za 5 minuta klipa. I dolazili su drugari na roštilj, ja kažem, brate, snimit ću roštilj, znaš. I on se bukvalno snimio tutorial kako se pravi roštilj. Ono, loženje vatre, pečenje, koje meso, pičke materi, tu su bili psi, naravno. I tipa, najbolji video sa psima mi imao 20.000, a ovo je bilo 30-40.000 za dan. Što je ovo? Ništa, rekao, ženo, ajmo lagano, razumiješ? I onda restorane koje sam poznavao, vamo tamo, posjećivao, odlazio. Počeo da snimam, pošto često sam putao zbog pasa, ovog, onog. I brate, to je krenulo. Znači, ja ne znam, kako god da sam pokušao neku retrospektivu da napravim, zbog čega me ljudi toliko gledaju, ne znam. Znači, kao što me sad ti gledaš, kao što su pričali emisiji, takav sam, razumiješ, to je to. Malo ja tu ubacim naš balkanski stereotip, ali ništa puno. Znači, izlačim neke fraze i to je to, ko prepozna, ali ono... Jebeš u mater, fu, scena je očigledno sa mnom,
dobila nešto što se zove ovaj debeli snima i popularni hoću i ja. I sad svi snimaju. Da, sve. Pa rečem ti ja kad smo pričali neke opušteno leže na sadržaj, bez nekog pardona i iskreno pričaš o krampu. Mislim šta je bolje, kako se kaže ovaj nativ sadržaj, to ti onako, no, ljudi mi jednostavno vole. Znaš, najgore je kad ono što ti odlično rekao neke, pa ljudi će to vidjeti u nedjelju, tako ne? Apsolutno. Da, onda će vidjeti, ali ono, znaš, ako ti ideš previše nešto promišljeno, kad ta ćeš morati odbiti svoje pravo lice, onda ćeš, nećeš znati gdje glumiš, gdje ne glumiš. I pogotovo ako radiš sve više sadržaja, ti znači kako ideš u to smjeru što je zapravo i super, ovaj, moraš zadržati nekakav ono, neka autoritet, jel? A to je najlakše napraviti kada... Kad si svoj. Kad si svoj. A da. Da, znaš kako, ja čak idem u suprotnom smjeru. Pokušavam da ubacim komediju koja nije klasična, znaš ono sad ti pričaš neke vice ili bilo šta, nego isključivo da ljudi kroz neke normalne situacije na dnevnom nivou, upravo taj naš balkanski mentalitet i stereotip, ja ga izvučem i primjenim žicanje cigara, potom ono, znači to su komentari strašni, podrigivanje, obraćanje konobaru sa ti, da ne nabrajam sad, znači ja to onako ubacim u debelog Sremca i Nenada Živkovića jako malo ima, znaš, ali je to, znaš, upakovano samo kroz moje neko razmišljanje i voilà, izvolite. Znaš. I odličan engleski, to mi je ono. Da, engleski je vrhunski, ne, engleski je vrhunski. Vidi, ja pa nimaj mi po ruski je blat, engleski je u fulu. trudim se, da. Inače, možda bi trebao malo lepše da ga pričam i sve. Ne, ali baš sad to dobro je što je ovako, ili ono što mi je odlično, što se uvijek uspiš nekako sporazumjeti ovaj, znaš. Brate, dobijem upolu mišića od pričanja engleskog, razumiješ, samo rukama i nogama, tako da je dobro. I dobro ispalo, često se desi da i ovi konobar ili nekakvi voditelji objekta, da ne znaju baš pričat, pa Ruži, i onda još, onda još bolje ovaj da... Vidi, imaš realnu situaciju, znači ode ti turista sa porodicom koji je čuo na filmu engleski i kreće da se objašnjava sa konobarom. Ja on za to i prikažem u realnom svijetu, znaš. I ti onda odeš i kažeš, vidi, ja sam isti. Ja sam ako sporozumeo, like. Znaš, istih situacija, kažem, ubadam direktno. Nema neke tu sa tajne, znači želim da pogodim balkanski mentalitet, izvučen stereotip iz sebe, neki alter ego. Evo vam Balkanac pravi, tebe ili Sremac. I to pivo. Yeah. I plus hrana, zebanci, žena snima, non stop dupeta, si se neka dobra prođe, razumiješ? Sve to ima svoje, pravimo. Jako zanimljiv koncept emisije, gdje ćeš ti doći posle posla, sesti pola sata sad za telefon ili televizor, pustiti, klopati, piti i uživati. Znaš, nema premotavanja, nema ničega. Najveća mi fora, kada uzmu, stave telefon, stave klopu i vrate gledaju. Ja, a reklame samo šibaju, mislim, znaš o čemu pričam. Da, to je to, pa iako kažem, evo, YouTube Premium. Da, YouTube Premium ima par. Je, za to, pa isto super stvar. Da, i tebi ja sam, moram pričati da se spasio s tim, znači, ja imam sad već dosta dugo, sam uzeo. Prije toga je bilo, za tvoj kanal još je okej, okay, ali mislim da je Balkan Info da je baš najviše krko tih reklama. Ja gledam svaki 5 minuta, da bude realno. Da, ono, jedno vrijeme bilo nesnosno, znači to je onako, neki kanali strane, znači to ne može gledati sadržaja. Pa to odbija publiku. Odbija publiku, a još budu po dvije reklame, to mi je ono, znači tut. Tamo se zalaufam i prekinem, joj, da. Dobro, jebno. Treba malo kombinirati. Evo, ti jeste pijet ovaj, nastavit ćemo s kanalom, ali ono, što si radio prije kanala, to jesi radio išta u ovome nekako? O, brate, svašta sam radio, ne znam odakle hoćeš da počnem, ali ono najupečatljivije je da kažeš pre samo kanala jeste programiranje. Da, rekao si da si ono IT-evac. Da, nisam sad onako neki ukoreli da sam baš puca kodove i sve. Završio sam javu i igrom slučaja sa drugarom, on radi UiPath. I bukvalno to ti radno okruženje koje imaš sve otkucane kodove i prebacuje se, razumeš, samo određene funkcije i to je to. Put veštačke inteligencije, zamenjuješ čoveka na kompjuteru što on može da odradi. I to nije toliko komplikovano da kažeš da se shvati, ali komplikovano da se radi. I to sam da kažeš radio nekih, da kažeš 3,5 godine otprilike. Pre toga sam bio i magacioner, radio sam i u Kablovskoj, bio sam i poljoprivrednik i konobar i nema šta nisam radio. To jeste lepota da sam ja sa 30 godina odlučio da se eksponiram javno, a do tad nije bilo ništa, znači on bukvalno život me lomio, levo, desno, ovo, ono. I možda sam u male prednosti na osnovno druge youtubera, aj tako da nazovemo, jer oni su sedali za kom sa 14-15 godina, počeli nešto da rade, sa već 17 su dobili pare.
počeli su da snimaju, nisu imali nekog životnog iskustva. A ja sam se iskovo, mogu da komuniciram s tobom, s ovim, vamo, tamo. Nemam neki problem da pričam... Pa i nisi izgorio ovaj od te slave. Da, nisam. Pa ko je slava, druže? Mene, ja krenem ulicom, kaže žena, ti namjerno kaže ideš u gužbu da slikaš ljudima. Ja volim, razumeš? Ono, zamisli mene ovakvog debelog, ti još slikaš sa mnom. To, brate, daj, razumeš? To, to. Pa evo, bili smo neki stari kotač, što će biti u nedjelju, da, da. Pa će ljudi vidjeti ovaj... Gdje smo jeli, ljudi te tamo dolaze slikaš s tobom, znači, ovaj, iako si bio zapravo realno okrenut leđima većini. Da, mene teško prepoznati u pičku materinu. Ali prepoznajte ljudi, što je ono zanimljivo. Zato sam stavio na leđa huge stuff. Da, da, da. I vi ga marketing. Ba ne, to je pametno. Da, da. Da, ali kažem, em što nisi izgorio, mislim od slave pod navodnicima, em što nemaš tremu, to ti je, ja bih rekao, isto dosta bitna stavka u cijeloj priči. Da. Pa jest, jest. Znaš kako, pogotovo što dolaziš u situaciju da imaš sad i goste, pošto sam otvorio ovaj, da kažeš, foodcast, malo da vam napravim konkurenciju sa podcastima. To, to, to. Ma jebik, zato sam i došao, druži, da se predstavim. Stavite like, stavite subscribe, ali kod njih. Odite kod čovjeka na kanal, pretpostavljam da svi već i tamo. Ne, lajkujte njihovi sve. Ja vjerujem da to su tu moji ljudi, tako da imam jedno idealno okruženje što se tiče publike. Znaš, obuhvatio sam od 20 do 65, možda čak i starije. Klinaca ima, počinju da gledaju, počinju da kontaju, ali moja publika je idealna publika. Znači, imao sam situaciju u Novom Sadu gdje sam sreo babu ili dedu, sad sam zaboravio, na semaforu i kaže, gledam te, sve u fullu, znači, maks podrška. Kaže, ali reklame. Kaže, 15 minuta ti traje reklama, ne mogu ga dočekam se završi. Druže, on je preskače reklamom, gleda. Razumeš? Monetizacija kida. Lepi komentari, napravio sam foru sa ocem i sinom, spajam sve, razumeš, generacije. Da, ima dosta, ljudi misle da je to jednostavno, znaš, ali ja i ona smo, pumi žena inače, ja i ona smo, da kažeš, ljudi koji da sede... Ne vide ljudi, pa... Ne vide, da, kreni kameru, kaže. Ja i ona sedim uveč i razmišljam šta bi mogli da bude gledano, da napravimo do ovo, do ono i puštamo freestyle. Ali gledamo da ciljamo nešto što će biti zanimljivo. Ali ti to dobro ciljate. Imate i naslove i sadržaj. Mastermind, ej. Vidiš, da. Ispane da je sve jednostavno, ali zapravo i nije. Ovaj, ne, evo ga Develin podriguje, razumeš, i ko krmak ovo, ono, kako on to je, druže moj. Znači, ljudi ne mogu da shvate da je ovo sve kamera. Znači, vi gledate nešto što je... na kameri, znači možemo se dogovorimo, možemo da pričamo, možemo, mogu ja da upakujem. To što vi vidite, to je zabavni program. I to je to. Na meni je da ga iznesem na prirodan način. Jel se slažeš? Da, pa apsolutno. Znaš, to ti ko kad kažeš onom ćelavom, brate, onom hitmenu pobio, razumiješ koliko hiljada ljudi, što ni u zatvoru, druže, to je film. Da, moraš da iza shvatiš to, nije realan život. Ok, prikazujemo ga realno. Opet moraš shvatiti da Debeli Sremac fiktivan lik. Znaš, mora da se razgraniča, ali jebi ga, ima svakih ljudi. Pa dobro, da, mislim, najlakše poistovjeti sa fiktivnim likom. Mislim da dosta ljudi... A meni prijam. Rekao bi da dosta ljudi ide u te nekakve, kaj bi te rekao, objekte, restorane, gdje god budeš, fast foodove, gdje ti pohodiš, pa onda nakon toga sjedba, odnosno tvoj fandom, kako to nazva, tvoja publika, Haos. Odlazi tamo. Da, da, baš puno. Mi primjećuješ to? Da. Kako ne, javljaju se vlasnici. Znači, na početku pogotovo, imalo je ono iznenađujuće puno, tipa imam 40-50 hiljada pregleda na klipu, zove me gazda, druže, šta je ovo, ko si ti, šta se dešava. Znaš, ono, dođe ti jedan debeli, tad sam snimao inkognito sve, znaš, sam, s jednom kamerom, da se ne vidi ovo, ono, kasnije kad sam skontao da ne moram to da radim, snimao sam drugačije, ali svakako ja upadnem, ti ne znaš da sam tu, tu je konobar, ja naručim, kuhinja, niko ne zna šta si, ja ocenim i odem. I onda kreće prijatelji, rodbina, poznanici ko dolazi u restoran da šeruje video vlasniku i sa ostalima, to postaje viralno. I jedan put sutra dolazi masa ljudi koja ti hoće gurmansku pljeskavicu puta 200. Ti si imao na dan 30 poručbina, znaš? E tu nastaje kolaps. I tu je jako bilo nezgodno kasnije kad dolaze što više ljudi. I onda moraš, znači ako imaš već kontakta sa vlasnikom, ako te kontaktira, ja uvijek kažem konobaru, reci vlasniku, slobodno nek mi se javi. Ako niste spremni za video, ja ga neću objaviti.
Izvinjavam se. Gazirano piće. Da pače. Ženo, oprosti. Andro, ko ti sad te muči, čovječe? Vidim da sam sekunda. Napet si ovo, daj da pusti. Daj nam nešto čaše, molim te, samo za... Prvih 50 minuta bio tu on iz bunara. Sam ma nema veze. A, neka vre. Pa mi smo iz bunara. Ma opušteno skroz. Mi smo iz bunara, brate. A sad sam presiko sa podrigom sve živu, ženo. Jesi lakši sad, je. Oprosti mi. Oprosti mi, ljubavi, gazirano piće, namestio me 100%. Da. Namestio me, to mi slaba tačka. Sve su mi oprostili, isto je okej, idemo dalje. Sve ti oprosti, ajde. Koliko ima ljudi na lajvu? Samo se ne... Koliko, reci mi? 900. Šta 900? 300. Malo je samo to. Se ne, samo se... Šerujte lajvu. Samo se nemoj ovaj stresirati, Andro, i sve će biti dobro. Malo opuštaj. A, nema veze, šta? Ali vidi, ne, vidi, bolje da smo iz bunara nego nikako, jel' tako? Hoćete ovo, hoćeš pit ovo ili ćeš Jameson? Jameson. To samo skupo piće. Ne, način novi, šta? Taj je ladan. Novi način. Ajde, sad se skupi, evo, vidiš. To, sad se... Šta preporučuješ ili ima nešto se zamezi? Sad ćemo. Biće. E, a ovaj, kak imaš iskustvo sa restoranima? To ono, evo, kad smo dolazili... U tom smislu. Pa, i najaviš se, pretpostavljam. I onda kad se najaviš, odbijaju li... E, hvala ti. Ne najavljujem se nikome. Ne najavljujem se nikome? Ne. Ne, to je to. Imaš opciju da me pozovu i imaš opciju da dođem ne najavljam. Aha, ok. Čak i kad me pozovu, ja im ne kažem kad ću da dođem. Znaš, od početka radim taj princip. Koliko god je dogovorena emisija. Ja želim na principu gosta da prikažem vašu uslugu. Mm-hmm. Hoću da vidim konobara, hoću da vidim hranu, hoću da vidim cenu prvenstveno. I ne želim da se ti pripremiš i kažeš, ej vidi debeli dolazi za 2 sata, naručit će to i da mi sve spremiš i da bude sve idealno. Pametno. Znaš šta nam se dešava, što je najgore? Mi upadnemo tako i ono, vidi, dogovorena emisija, znaju da ćemo doći u nekom vreme. Mi upadnemo, druže, to je haos u kuhinji, konobari lete vamo tamo, sve da bude bolje. Umjesto da rade normalno, oni sa žurbom, sa željom da ispadne što bolje, još zaseru. Onda ja popizim, druže, znači, čekam hranu. Ja naručim, imali smo jednu situaciju, ne bi da spominjem restoran. Znači, dolazi konobar, naručujemo to, sve super konobar. Ono vidiš graška znoja. I dolaze ljudi, brate, iza i sedaju. I ovo sad, ono, kontam 10 minuta piće, vamo, tamo, nebitno. Brate, likovi naručuju piće, naručuju meze, vamo, tamo. I sve dolaze njima, ja sam dobio možda piće i čekam. Znaš, pa treba mene da uslužiš, majku mu jebem. Ja sam došao na reklamu, a ne, ti komplikuješ se kao, nema vezu, on će čekati. Pa druže, hoće da bude realna slika. I onda ja tu ispizdim. Žena tu kaže, smiri se, ne mogu da se smirim zato što želim pravu uslugu. Ne može 100 preko puta mene dobije brže, došao posle. Pričamo o realnoj situaciji, znaš. Ok, sad me znaju svi, žele da to se bude lepo snimano, ali ne. Ako ja uzmem i snimim neku stavku, čovjek koji pogleda video želi dođe na isto to. To je jako nezgodno. Ja kažem svakom konobaru, znači to se seče, ja kažem, ljudi, stavite normalne porcije. Nemojte vaditi sveže ćevape, a one od 3 dana koje normalno služite, da ne izvadite, znaš. Znači, neka bude realna usluga. Međutim, eto... I zbog toga dođe ovo izbacivanje iz restorana, ili? Pa, ne znam. Izbacivanje iz restorana smo doživjeli u Nemačkoj. Ba, to uzdravlje, izvini. Raspričao si me. Dobro si otvorio emisiju. Da, dobar si. Nećemo te mijenjati. Reci mi šta je, od čega se pravi? Bourbon, a? Da, ma to je ne, to je ti viski. Viski? Ali nema leda za viski? Nema leda. U viski se ne stavlja led. Ne? Ne, a stavlja se led, ali nemamo Prat. Leda. A vi ne, znaš kako mi je rekao, sad ću ti reći iskreno. A što onda nije raslađen? Se služi raslađen? Znaš kako, pitao sam u Jamesonu, bio sam u destileriji baš u Dublinu i pitao sam lika koji je ono stručnjak za Jameson, jel, tamo je glavni, jel se toči led i on kaže, piješ viski kako god jebeno želiš. Da, pa dobro. Pa ja ga želim hladno. Ako želiš led, ako... staviš led, ako da želiš absolutno. Led, vrati milim. Ne, vidi. Pa neće neko reći ovaj da ako hoši pit s ledom, da. Ali mislim, ovaj je prokladan, sad ćemo vidjeti, hoće da Andro naći nešto. Ne. Može, ako ima led. Može, kupljeno. A ako budemo još u emisiji. Bićemo. Ode, ja ću ovdje da se izvalim, druže, ako nastavim. To. Pa vidi, ne, s jedne druge strane. Ovaj, ne, super mi je, da. Je, malo sam imao problem ono, da se uvalim i sve, da ne ispadne svašta nešto, lako mi pozicija idealna. Da se državaš malo restorana, rekao si, počeo sam pričati o tjeranju iz restorana, što sam vidio par klipa. Ovaj. Da. Jer piše i u naslovu, pa onda moraš pogledati. Ovaj. Pa znaš kako, ne bi da ulazim nešto pretjerano tu temu, dešavalo se mnogo puta.
prosto ne dobijemo dozvolu. Znaš, dođeš, kreneš snimanje, neko javi i ne kaže ti da ti izbaci, nego ne može snimaš. I onda da. Mi izađemo sa. Ja ako to izbacim, da su oni rekli da izađemo i sve, meni nije problem to da izbacim, onda će biti da ljudi nešto kriju. I onda ne želim da targetiram taj restoran, jer nisam ja ovdje da bi nekom propastio posao, nego čak suprotno, da bi nekom pomogao ako je kvalitetan, da prezentuje to sve. I onda to ne izbacimo. Izbacili smo u Nemačkoj, izbacili smo još, ne znam gdje sam sad izbacio. Na koje je obrazloženje? Pa mislim, onako, ja da dajem obrazloženje, rekao bih zbog drugih, ne žele drugi da budu na snimci, recimo. To je dobar argument da vas izbace. Nema tu puno razgovora, znaš, jer ja sam velik, debeo, i onda ti kad mi kažeš tako nešto, mene automatski padne klapna, namrgodim se, ja izlazim, razumiješ, mislim, platim račun, druže, plati račun, nema šta ti meni da objašnjavaš. Koliko god to grubo da zvuči, ja sam došao tebi da pomognem. Da snimim nešto što će da vidi 100, 200, 300, 500 hiljada ljudi. Ti to ne ceniš i ne daš mi da snimam. Znači, mora neka pozadina da postoji. Ili mene ne voliš, ili imaš nešto što kriješ. Ako ćemo realno. Da, da. Znaš, evo sad sam imao situaciju, ako smijem da kažem, neću objaviti naravno, izbacili su nas ovdje u Hrvatskoj iz Špara. Sad dole kad smo bili u Opatiji. Znači, rešili smo da prezentujemo ljudima realne cene, ko što sam pitao na početku, da vidimo, da napravimo komparaciju prodavnica, fast food, restoran, da se vidi šta ljudi mogu da očekuju, koliko će to da košta. Međutim, došlo teta, razumeš, alok, nema što da se radi, morate prekinuti snimanje. I šta sad ti to držaš? Koš, ja sam snimio ispred i odjavu i uvod, ali opet neću izbaciti. Pa da, da, vrlo, mislim, ajmo reći, loša odluka njih s njihove strane. Znaš, šta ćeš, neki supermarketi plaćaju da se dođe. Da, da, pa je, je. Ja sad ja ne znam, razmišljam ono, znaš ono, kao loša reklama je reklama, možda se neki boje da im nećeš nešto krivo reći. Ja ne znam koji je motiv, da, teško mi je to sad... Ja kažem, došao sam, prikažem cene. Znači, ono da vide ljudi što imaju da kupe. Danas, sutra će doći posle mene u Opatiju, otiće u vaš Špar da kupe, neko. Evo ti bude kad ono, kad objaviš nešto, a da nije njima u sladu, a dopustilo snimanje da se žale kasnije? Ono, kao... Ma bilo je. Pa bilo je, bilo je čak i pretnji, ali ono, izguralo se. Znaš, imao sam situacija, ali opet kažem, ne bi na tu temu da vučem zato što negativno nije nešto što bi ja prezentovao na mom kanalu. Dešavalo se i da bude i ovo je loše, ovako, onako, meni bude krivo, ja to pokušam da ispeglam. Ne, vidio sam ja kad to bude, da. Ali generalno su oni sami nekako baš napravili nekakav teški lapsus, ono, najčešće. Da. Jebem posao, jako jebem posao, zato što imaš konobara, imaš kuhinju, imaš kvalitet mesa, imaš vlasnika koji drži, da kažeš, neki odnos cena, imaš mnogo stavki koje zavise od dobre usluge. Nije dobra usluga, samo dobar dan, izvolite. Tu je kompleksno. Znači, šta ako je kuvara, brate, ostavila žena preključe i on dođe, razumeš, nadrka na posao, ti mu naruči nešto se sprema 3 sata. Ranije, a ti treba da mu izbaciš za 20 minuta, razumeš, imaš komplikacija, svašta nešto, pljune ti, brate, mislim, ne pljune, ali sjebe ti hranu. I on ti kažeš, je loš restoran. Nije loš restoran, nego je čovjek koji radi u toj smeni, u tom trenutku bio nešto nezadovoljan, neprofesionalan, nije mu do posla. Jebi ga, najteže je naći dobru uslugu. Znaš? Pa da, dobro, bio sam i ovaj kod, gledam, dosta tih food blogera, mislim to mi je glup naziv, ali okej, okay, na YouTube-u i bilo je intervjua i sa šefovima, kuharima i onda što sam dao ovaj, što se da zaključiti da nije urbana legenda da neki mušterijama uzmu pa namaljaju naši taj džiro. Ovaj. Nemoj se baviti. Da, da, da. Ja često nađem dlake u hrani. Vjerovo ili ne, ovaj. Da, nađem. Kaže da zna je to napred namjerno ovaj. Samo kaže, došao debeli sremac u restoran, sad ću da mu jedu. neka, vidi, ja sve mogu da stvarim. Ne bunim se. Da, pa to je... Samo dobro da se posobim. A vidi, ako su frčkave dlake, da. Da, sve mi jasno. A vidi, onda su muškarci, znaš, žene se briju i onda nije problem toliki, ja s muškarcima u pičku vatane, to se niko ne brije. Kako goste biraš, rekao si, foodcast ili kako? Foodcast, da. Po kojoj, ne znam, jednadžbi, mehanizmu biraš goste za koje zoveš ili to da onako dođe ti? Mene si spomenuo neke koje bih htio, neću reći koje, ali to ti je super odabir, ja bi to isto da sam tvoje mjesto, isto bi mi oni pali na pamet. Znači imaš onako dobro radar. Pa znam šta radim. Da. Znam šta radim i generalno kako duo vetar i kakve mi se prilike ukažu, ja procenim da li to treba da iskoristim ili ne. Na početku je bilo dosta teže,
Pomogao mi je Muđin Ćale, jako. I posle toga, onako, kad ti on dođe u goste kao prvi gost, posle toga je mnogo lakše da ti neko drugi dođe. Ali opet nisam teo da idem sa jakim gostima, iako sam imao mogućnosti. Mislim, jakim. Svi su dobri, svi su super. Ali opet imaš neke lestvice koje treba da... Ti si ja gost, ja. Da, ja sam najjači gost. Ja sam sam kod sebe u fullu gost. I onda lagano jebi ga, tu mi uskočio i Bibi u pomoć koja sam kasnije napravio serijal o Otac i sin koji je izuo. Tu su još neki, da kažeš, saradnici sa kojima sam imao jako lepe iskustva. I... Mogu da spomenem i Čodu, onako od jačih likova i sve, koji je skontao šta radim, koji mi je pomogao, jer generalno ti kad dođeš kod nekog drugog u goste, može da te vidi njegova publika, on ima milion subscribera, znaš, meni u tom trenutku sa 150.000 subscribera znači. Ti dobiješ klip od 500-600.000 koji ti ubaci kanal algoritam i to se gleda, znaš. I meni nije cilj da oni pogledaju taj klip sa Čodom. Mislim, treba da ga pogledaju, ali automatski ko nikad nije pogledao bilo koji moj klip dobija preporuke ostale klipove. Zato mi jeste bitno da mi svaki klip bude maksimalno profesionalan koliko ja to mogu da iznesem. Da se može gledati za 6 mjeseci, da mi nije stid. Ok, kvalitet slike je bio lošiji nego sada, kvalitet zvuka je bio lošiji nego sada, ali prosto s onim što raspolažemo, mi uzemo i damo maksimum. Znaš? Pa da, je poboljšava se oprema, mislim, što se logično, na vrijeme i logično, može da. S nekakvim... flagship mobitela prilično dobru produkciju napravi. Da. Apsolutno. Da. Ja sam imaš dobre gadžete, to ćemo isto... Da, da dobit ćeš preporuku. Da, imaš dobre gadžete, a ti gadžeti, ja ne znam, iz godine u godinu sve bolji su i bolji, a doslovno... Mislim, sad već može svako producirati sadržaje, ali čini mi se da će se kroz neko određeno vrijeme doslovno svako moći. Vidim, može, ali opet imaš srž koja jeste kvalitet video snimka koji je u produkciji lepo osmišljen i lepo upakovan. Uopšte nije jednostavno. Najgora stvar koju sam primetio da youtuberi rade, imaju novca, mrze ih da pakuju klipove i daju, brate, čovjeku koji su da upakuje. Druže, ne može čovjek koji nije bio na to mjesto, koji ne zna tvoju publiku, da te upakuje video kao ti što ga upakuješ. Znaš, evo, ja znam koji je zanimljivo, da. A da, ja znam koji segment treba da se ostavi, da ću da ubacim podrik, da li neću da ubacim podrik, da ću da ubacim psovku. Kad koji ugao da kažeš, pošto seče se, razumeš, neke scene se rade po 3-4 puta, ti odluči koju će scenu, a on ne zna. Znaš, da. Meni možda, da izvineš, kad se skinem u bretele pa mi ispadne sisa, razumeš, pa ja to uzmem ili sečem ili ostavim, a on to ne zna. Ili da malo nadogradim tvoje, može nego ko je s tom kao tvoja žena, onaš ono... Ne može. Ne može ni ona. Ko, evo recimo ko nas, sinke tehnički bi mogao raditi. Klipove, okay, rezat isječke i znati što se treba ubaći, zato što... Super, ali da li će upakovati određene detalje, ti možeš na gro. Ja da, radim... Pa ja bi morao reći šta, tako mi radimo. Da. Mora finish da se odradi sa tvoje strane. Tako mi radimo, da, svako su naš svoje, pa kažeš šta bi trebalo, naš, stavimo time kodove i šaljamo. Da. Da. Ali to ti je dosta dobar savjet, mislim da dosta ljudi daje nekoj trećoj strani da im radi i onda to ne ispada. Zato što dobije na dnevnom nivou 10 mailova, evo ću ti da ti pakujem klip, on neki klinac od 12 godina. Ha, da, sad je to inflacija ovih, znaš, kao ovih titlova što stavljaju, to je shorts, face, pa TikTok, pa Instagram, znaš, ovaj. Ali dobra priča s TikTokom. Ja sam, na primjer, napravio eksploziju na TikToku, samo što sam uzeo i pravio bukvalno prezentaciju klipa, taj trailer, kako god hoćeš, ubacio slova, najzanimljivije momente, TikTok, on njega zanima šta se tu desilo, da na YouTube pogleda, znaš. Čak sa više sad iz Grčke imamo 1,5 milion pregleda na klipu i 1,000,000 i nešto. Da, vidi, druže, ja sam pre 2 mjeseca to počeo da radim. Dobio sam 50.000 subova na TikToku. Super. Ogromno, znači rast je nenormalan. Tako da treba koristiti trendove, to je sigurno. Ne, to definitivno, da. Treba i ne treba se opirati Iako kažem, nekad ne volim te kraće videe, jer ono, znaš, kao podcast je podcast, ali generalno se je pokazalo da zbog kraće videa ljudi gledaju duže. Tako je. Ili možeš klimu malo da pojačaš, odnosno da smanjiš? Android ti to mora tu odraditi. Ako može, ako ne, skinut ću se ja, nimam problem. Bolje da skinuš. Ajde. Jel mora da se razvučim, a? Ajde, sad ćemo to razvijem. Jel ono 18+, da stavite, to može zbog grudi to. Sve u redu. Oho! Jao, rođeni, hoćemo da ostavimo da brišemo, znači. Sad nakači mi tu samo. Jel višlji ili niže, a? Sad ih hoćeš, sad sam riješio to, sad možeš ih hoćeš. Čekaj, mora sa spoljne strane. A ne, znaš tako, ima majicu, ali nisam sad ponio štete, ima majicu Bud Spencer. Ovako.
Ma da. Bud Spencera? Da, ti malo učeš. Daćeš mi sledeći put. Malo mi učeš na njega, pa se treba majicu ovaj s tobom obučati. Može, da. Može. Imaš majicu, imaš merch ona sa sobom i to. Pa imam ovo. Ali ne sa svojom glavom, recimo. Ne, ne, ne. To bi to bilo fora, je. Gde ko će da kupi tele na majici? Pa, tebi, ti si baš, ali ne, ali ti si prepoznatljiv jako, je, da, je, a bez emancija. Razmišljao sam da napravim stavi majicu, bijem ženu. Cijel, preko cijele majice sebe staviš. Znaš, bijem ženu. Aha. Da. Da, da, to je ovi algoritmi YouTube-a su uvijek da bi imali ove tolerancije za to. Da. E, možeš da mi dotočiš ovo malo. Naravno da mogu, da. Ne, možeš i ostaviti bocu tu ako su iste može, topline. Da. Jesu, jesu. Nemoj da mi štediš. A stvarno, što se tiče meze, ako niste pripremljeni, ja sam poneo nešto svoje. Ne, pa to vidi. Pa ćemo možda malo kasnije da nasečemo. Može, može, da, definitivno. Ma, nemoj sada, lagano, sad malo se cuga. Ima. Još malo da se produkcija te držimo. Spomenuo si, imaš više nekakvih, kako bih rekao, pod brendova na samome kanalu, koji su to, osim otac, sin, koji su još džirali. Pa vidi, imaš Desan Solo. Foodcast. Da, imam Desan Solo. Tu obilazim restorane, da kažeš, po nahođenju, putujem vamo tamo. To je klasika. Mm. Nadogradili smo na Otacin i nadogradili smo na Foodcast. Mm. Sam Foodcast je iznenađujuće lepo prošao. Na početku dosta onako je trebalo ljudima da se priviknu da neko dođe sa mnom i da jede. Znaš, jer u tim snimcima ne prezentujem toliko hranu, nego gosta. Ok, imam svoje snimke gde prezentujem hranu, ali ovo kad je foodcast, druže, gost mi je bitan. Ok, jedemo kvalitetnu hranu u super restoranu, sve to super. Ali ljudi kažu, daj, šta pričaš vamo tamo, daj, jedi, razumeš? I onda je trebalo se navijek, međutim, sad je u fullu. I što se tiče nekih planova, imam još nešto, ne bi to da objavim, ali tako neke 3-4 vrste snimaka imam na kanalu koje furam, kerove sam skroz izbacio. Zato što mi ruša algoritam i onda ne želim to da radim sebi, jer trud, dva mjeseca radim kao konji, izbacim dva klipa sa psima, čao. Znaš, da, to je zanimljivo. Jako zanimljivo. Koji je razlog tome? Da. I možda YouTube ne voli pse, a sad... Ne, zato što ljudi ne vole pse. Znaš, mi imamo 500 klipova sa psima, verovi ili ne. Znači, sve smo od početka do kraja snimili, sve smo objasnili, prikazali, upoznavanje, dresuru, povodac, iskranu, svašta nešto. Brate, ti se ubiješ, sve na gotovo, besplatno, on neće da lajkuje. Znaš, tako da, sve to ima svoje. Ovo za sada, držim se toga, znači, hrana, putovanje, zajebancija, nekad sam raspoložen, nekad nisam, kako ide, komu jebe mater, razumeš? A raspolože se uvijek, šta? Ma vidi, ja kažem, ja jedino pijem kada radim. Znaš, ja privatno ništa, druže, ja dođem u kafanu, nalivim se, sad sa Stevom Đubretom smo se pocepali, žena me vozila kod Jack and Pira kući, druže. Znači, 3 sata smo snimali, popili smo konja i još 2 sata sa harmonikom privatno. Da, vidi se, vidio sam Pa dobro, ovaj video što će izaći u nedjelju, isto smo krenuli, mislim, nismo se napravili ništa, ali je bilo fino, rakija malo ovo. Rakija je bila blaga dosta, da, nije onako neka domaćica i sve, ali je bilo dobro. Da, pa stari kotač, mislim, dobar je ovaj roštiljana, Andro je danas mi rekao da je, da mu je dobar isto roštilj. Evo. Samo onaj dugljasti ćevap na roštilju. Je, dobro. Šarena pljeskavica njihova. Odlična, da. Onaj dugački ćevap i šarena pljeskavica iz uvoju. Da. Da, to si ti odabro, dobar odabir, evo. Bio je dobar odabir, da. Pa mislim da sam ja ili Konobar poručio nešto. Da, a ne mislim bilo. Generalno za objekt kada smo bili. Da. Imaš dobre odabir, imaš dobar nos da, to sam već bio rekao, ali moram opet ponoviti. Druže, godine iskustva, znaš, nije to baš zajebancija. Da, nekako ljudi pretpostavljam da najviše očekuju da pričamo o hrani, pa možemo sad ja sam se baš... Možemo, kažem, možda daj kulen da se seče. Može, joj, samo daj. Sad ne znam, hoću izaći iz kadra, ti mi reci dokle smijem da sedem. Ma, smiješ ti izaći iz kadra, da. Ne, hoću da približim, pa moram da sečem. Je li problem što ću približiti ovo? Ne. Nešto je palo. Dobro je. Ne, dobro je. Nakocije samo ovaj. Neka, ne smeta. Ko na Titaniku je. Šta, ovdje? Daj kulen i nož i dasku. Ajde, onda ćemo, pa nešto najbolje ćemo krenuti od kulena, mislim. Može. Pričate o kulenu. Kulen je onako rekao bi, neću reći, kako kaže na engleskom, hidden gem, ali ono... Daj neki krupan plan, izvinite te prekidam, gde mogu da namestim? Sad će ti on stavio. Da vidimo presek, malo pre sam ga rasekao da mogu da vam prikažem. Ova. Koja? Levo, desna? Ova tu. Ova? Da. Vidi ovo. Ja, milina. Vidi kakva roba.
kakav voliš kad je više onako... Volim ljut sabijen, i masno. Ili kada je malo onako, kak bi rekao... Pa ne može da bude ako nije sabijen, raspada se. Da, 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 ne sad da se raspada, nego ono... malo onako... Oštar nož, ljut kulen, nema greške. To. Kuleni su onako jedna stvar koja nije toliko popularna, ali bi trebala biti. Gdje nije popularna? Pa pršut mislim da je popularni u Hrvatskoj, rekao bi. Pa nisi, brate, upućen u hranu da uopšte. Pa, jedan od najboljih kulena, da kažu, u kulini u svijetu jeste Slavonija. Slavonski kulen, daleko poznat. Ja se slažem s time. Svi to jedu. Ko ne voli kulen? Ja se slažem s time, ali mislim da je pršut puno popularniji. Ovaj. Ma kakav pršut? Pršut izvika na stvar, šunka, brate. Znači, pršut je na vazduhu i sve kad ti uzmeš šunku lepo, pa nadimiš. Pa uzmeš da jedeš, pa to se mio mirisi šire. Pa moraš da piješ piva oma iza nje jer je slana haos. A šta? Kulen... Reci... Nemamo kruha, ali tako? Nemamo, nema. Imam kakav... ja u kolima ako možeš, ali tri dana je star. Ma ne, meni kruh ne treba. Ja ne jedem hleba. Ja kruh ne jedem. Mi smo kupili kad smo otišli na more jednu veknu, brati, na tome se završilo, malo žena mezila i sve. Tako da, aj stavimo ovo da se primeti na ovaj kadar, a tebi ću da približim malo da se poslužiš. To, ja ću se sigurno poslužiti. Ja ću da preuzim primat domaćina. To. Hvala ti ovaj. Nema na čemu, bato moj, služi se. Ovu kožicu možda čistiš. Da. Inače, to prirodno crevo. Ali kako god hoćeš. Ovo ti inače slavonski kulen. Aha. Iz sela Bošnjaci. Mm-hmm. Od porodice Perakić. Šta je s ovim palom i nešto? Zanimljivo. Pomerio sam se. Sve je redno. Sve je okej. Dobar je. Odličan kulen. Dobar je, znaš što sviđa mi se što je ljutkast. To mi je dobro. Vidim, ja sam snimao kod njih pre nekih godinu nešto dana. I kao porodica su prvenstveno ostali utisak na mene. A proizvode da ne kažem kak imaju. Mi smo uzeli 4 kile i pečenice i kulena vamo tamo. Neko jedan se može kupiti, ovaj ima nekakav web ili se mora odići Bošnjaka? Pa mislim da može se poruči, ne znam stvarno. Ali ono Facebook, na Google se ukuca za broj telefona, zove se pa se čuje informacija. Ali brutalni kulen. Je, sočan je, ljutkast. A vidi se po boji, mislim, ja sam ovaj rasekao, sad ne znam koliko publika vidi, ali sve vam je jasno. Kaka su tvoja iskustva sa suhomesnatim proizvodima, šta voliš najviše? Pa volim, ja ti najviše volim kulen, ali ja sam Slavonije, pa onda nisam ovaj naš... Odakle si ti? Slavonskog broja. Da, rekao si mi u pičku maturnu emisiju. Da. Ma izvinjam se. Pa sam ja onaj u kulenu. Mislim, ja volim sve, ako je dobro, ajmo. Hvala Bogu. Još jedem u kapi, u pičku materinu. Ma, nema veze šta. Ubit će mi ovi moji Sremci. To im uzdravlje. Ne treba ženo salvete. Dođite mi, Andrij, ajde, dođite, poslušam. Hoćeš malo? Evo ti seci tamo. Ne, samo vi. Kakve si kulene sve probao ovaj? Znaš šta sad je hrvatski hit? Od crne, slavonske svinje, kulen, ja ga nisam probao, pa ne znam kakav pa je. Pa vidi, jeo sam ga baš u crnoj svinji. To mi je generalno jedan od najboljih klipova na kanalu, a najbolji u Hrvatskoj, to je sigurno. I taj restoran onako je dobio na popularnosti upravo zbog tog snimka. I vrhunski su proizvodi. A kulen, jebi ga, ja ga volim takvog masnog, znaš, crna svinja je stvarno masna. Da. I onda i kulen od nje mora biti masna. Neko ne voli, neko voli, ali kad ti dobiješ proizvod od kvalitetne prerađevine, kad se lepo, da kažeš, i suši, kad se lepo da stavi, da kažeš, da odleži, kulen treba da odleži 4-5 mjeseci, znaš, zavisi, neko duže, neko kraće, zavisi šta hoćeš, dobiješ, da li je tanak, da li je velik u kati. Ima tu dosta svega, ali prosto kvalitetan proizvod mora se ceni. Znaš, ti kad dobiješ ovo, izneseš pred bilo koga, on će ću jebati šta je ovo. Je. Znaš, to je domaći proizvod. Nemoš ti da kupiš u prodavnici, kulen vam bude vrhunski. Da pa se ne lažemo. Ja znaš, bude, ja se probao dosta tih ovih kupovnih i gumeni su onako. Gumenasti su... mislim sad glupo mi reći. Da, to, nećemo... Kliše je, znaš, reći ono industrijski je. Jer ne znam šta znači industrijski ništa, ali ono, znaš, nekako mi je malo... Industrijski ti znači što više proizvoda za što manje para. To. I sad se čak i trude nekako malo to poboljša, taj kulen kupovni, ali bih rekao da je pršut industrijski puno bolji od kulena industrijskog. Evo, a kada se domaći pršut i kulen međusobno isprobavaju, jedan i drugi budu vrhunski, to je ta razlika.
čini mi se da je puno pametovati. Da, ne treba pametovati, ali kući šta hoću reći. Znači, sve mi jasno. Nekako su uspjeli napraviti neku tehniku, čini mi se sad opet govorim totalno laički, ovoga vakumiranja pršuta, gdje ono je kad ga kupiš u trgovini može biti dobar ovam. Da. Tu su napredovali, čini mi se. Pa okej, ali kad staviš ovo pored nema šanse. Pa nema šanse, da. Nema. Pa i vidi, doma, bio nam je sad Draža Zečić, nedavno, pa je donio pršut ovaj, pa smo rezali domaći, to je... Evo vidi, ja sam sa Irinom pre 4-5 dana, tako nešto, načinjeli šunku staru 3 godine. Druže, gola voda, sat i po vremena, mačuj se, da se to iseče, da bude kako treba. Kad ti nju otvoriš, kad pomirišiš, kad vidiš nijanse crvene boje, kad ti uzmeš onu slaninu, pa to je... Vidi, kakav orgazam, kak je bilo šta, znaš. Ti šunku od 3 godine ne možeš svuda da probaš kao broj 1. Znaš, neko ne drži dobro puđu crvi, svašta nešto. A kad ti ovo vidiš onu plesen sa strane, pa očistiš, pa lepo skloniš kožu, pa kad rasečeš onaj prvi deo masnoće, pa kad lepo izrežeš, malo paradajza, malo mladog luka, malo vina. Prodano. Znaš? Da, dobar si ovaj. PR za šunku. Za sve ovaj. Pa zato što volim, razumeš? Pa ja to, volim ovo. To je. Ja volim isto, ali nemam ovaj vokabular kad dođe jelo. Jer ona počne mjesti. A ti zadržiš taj tečnost vokabulara i svugu iz jelo. Ja samo jedem i pijem. Znaš zašto? Šutim, ja svaki detalj koji sam taj dan radio, ja sam zapamtio zato što jedva čekam da probam. I onda manifestujem to kroz to moju ljubav prema hrani, objašnjam tebi. Izvinjavam se još jedan put. Ali Slavonija, Baranja, Vojvodina, to je, vam reću, svinja je u epicentru. Vidi, dok ne probam lava, za mene je svinja kralj životinja, to je to. Znači, nema dalje. Šta voliš najviše kad spomenuo neke mjeste prerađevine od svinja? Mislim, ja stvarno volim prerađevine? Ja ne znam šta ne volim u biti. Kobasice, brat. Ne znam šta ne volim. Kobasice su mi favori čak ispred kulena, ali određena vrsta kobasice. Tri dima, krljanje, mlijeko, vruć hleb. To mi je onako, znači šta god da mi staviš ispred mene, ne. To, pa se onda dalje. Ali to je tipa nedjelju dana možeš tako da jedeš. I onda ja za nedjelju dana pojedem 15 kila kobasice, razumiješ, i to je to. Čvarci su mi top. Ako su dobri čvarci. Vruć isto mlijeko, luk, hleb. Ako su dobri čvarci, da. Pa treba znati. Treba znati, da. Ali opet, znaš šta, skužio sam da nije svakom isti tip čvaraka. Da, neko krupnije, sitnije, ostavlja više mesa. Neko voli ovakve, da. Dok je sa kulenom pršutom, ajmo reći, vrlo objektivno. Vidi, ako valja, valja je. Oko hrane i mišljenje oko hrane se vode bitke, da je to sta pogotovo oko bureka. Znači, da ako uđem u temu bureka, gotovo je. Učemo. Na, evo me, druže, to dolazi to kad krenu Bosanci, brale moje, bureke samo s mesom. Pusti me u pičku materinu. U temu bolje ne načinjemo, je. Učiš da ti ja natočim, ću sam. Može. Ti si domaćin. Pa ja sam domaćin. Prebaciš se u tu ulogu, da. Neka šta. Vidi, svinje, ako sad evo kažem, te nekakve autohtone, crna slavonska, super su čvarci. Hoćeš da probaš s ovim, izvim što ti prekine? Ne, ja pijem samo to. Da, crna slavonska, čvarci. I sve ono što ide uz tu, ali ima sad auto, ono, sad se populariziralo dosta autohtono, barenskog govedo isto. To ne znam pripočinu. Da, izla onako ima one, ko ovaj boškarin, ono, znaš, ima one. Krava, bik, šta? Da, pa sad da ti pokažem, čekaj, evo pokažu ti. Vrlo zanimljivo, nisam probao, pa ne znam, ja sam mislio da si ti možda probao. Nisam. Da, kako evo. Se zove hrvatsko govedo? Barensko. Barensko govedo. Evo ga, sad ću ti naći. Barensko. Koliko nas je na live-u? 5000. Slabo, momci, lajkujte, šerujte, delite, komentarišite. Evo ga, vidi kako izgleda, piše buša. Vidiš. Pa da, vidio sam to u Zološkom vrtu. Da, sad ti počinju buša, kratkorožno hrvatsko autohtono govedo. Tako piše, ilirsko govedo ga nazivaju. Ilirsko? Govedo, da. Pa to je onda srpsko, nećemo tu temu. Vidi temu! Ne, zar nije albansko, je? Da, još gore, da, neka. Ja, treba kviri to, to je uvijek dobra tema, da. Da, čini mi se da bi moglo biti zanimljivo to, ali ko nas ovaj reprezentativac Domagoj Vida, on ima tu, mislim, on je to popularizirao i crnu slavonsku svinju, ima tu farmu. Super. I sad je autohtono govedo, isto barensko to, kako se to kaže, inbrida razmnožava, ne znam šta je. Pa da, ima pečat, ako i čini mi se da bi mogla biti to interesantna ova priča, ali boškarin isto. Pa nek se javi neko, mislim, sad ne znam gde ima, šta ima, ne javite se pa ćemo doći da probamo šta. Aha, jel dolaziš kad te neko zove i kako to? Kako ne. Dosta se bira, ali princip je isti, 90% slobode. Ne zanima me ništa,
Znači, ti si mene pozvao, ja trebam tebi, ne ti meni. Mm. Znači, želim 90% slobode, 10% je tvoje, eventualno da kažeš neki specialitet i sve, ali kažeš ga konobaru da on preporuči. Mm. Ja sa tobom nemam nikakve veze kao vlasnik, menadžer i slično. I opet kažem, znači, dođem tako što kažem doću taj i taj dan, ne u određeno vreme, niti bilo šta. Momenta kada ulazim u restoran, kreće snimanje, ne zanima me priča, ne zanima me ništa. Znači, kad se završi snimanje, onda možda pričamo, sedimo, pijemo, zajebamo se. Želim kao gost da predočim ljudima kako to izgleda u tvojom restoranu. I to ti je najbolja reklama. Znaš, ti ako si kvalitetan i ako si svestan da će posle mene doći nebitno 500, 1000, 2000 ljudi u određenom vremenskom periodu, ti moraš biti svestan da ti moraš da isporučiš isti kvalitet bilo čega, kako meni, tako i drugim ljudima. U suprotnom, džabe si bacio pare. Ali vidi, kad ocenjuju, kad dođu ovaj ocenjivati za Michelinove zvijezdice, sad to je nekako ona klasa fine dininga, ne nužno, ali isto dođu na prepad, nikad ne znaš ko su. Ne može drugačije. Ne znaš ko su, ne znaš kako izgledaju, ne znaš kad će doći. Ovaj. I to je najbolja opcija, jer onda ih moraš nekakvim regularnim ovaj, menijem poslužiti. Da. Znaš šta je tu nezgodno? To je onaj naš balkanski opet stereotip na koji se vraćam. Ovo je plaćena reklama, kaže. Mm, šta ti znači plaćena reklama? Mene je neko platio da dođem tu i da mu hvalim hranu? Ne. Mm. Mene je neko platio da dođem tu, da konzumiram hranu i da kažem moje mišljenje, barem sa moje strane. Možda neko radi drugačije. Ali meni je najslađe kad ja, na primjer, kažem moju neku zamerku, i to kažem direktno vlasniku, konobaru, menadžeru, kome god, i on to uzme i promeni. Znaš, meni se to nije svidjelo. Ti uzmeš i promeniš i to bude dobro. A ne mora da znači da je to tako za sve ljude. Opet, ja sam jedan od 8 milijardi. Ti imaš različito mišljenje o nekoj hrani, o kulenu, o bilo čemu. To je promenje, ta objektivnost u prehrani, ali to nije ni bitna objektivnost. To je moje mišljenje, druže. To je bitna subjektivnost. Pa. De, pa to ti kažem, moje mišljenje. Znači, uzmi druže, sedi u auto, idi probaj. A šta ti se najčešće dešava? Ono što ja konzumiram u restoranu, ljudi koji idu iza mene ili drugi food vlogera uzimaju 95% slučajeva isto. Znaš, nije ti da ti preporučiš u restoranu pljeskavicu, onda dođe uzme vešalicu. Jako redko. Znaš, specijalitet kuće nekako kao i taj džiga. Da, bukvalno imaš ljude koji ciljano idu zbog nekih proizvoda u neke restorane. Znaš, i onda vlasnik sam sebi uskače u restoran ako meni da full proizvoda isporuči fuš kad neko dođe. Ma normalno, da. I taj mu se čovjek nikad ne vrati. Šta je fora sad, ako mi dozvoljavaš? Ma da ja dozvoljam sve. Čak imaš... i da majicu skineš, ja. To ne smemo zbog 18+. Ali imam sisu jaka trojka. Šta ti je fora? Ti u momentu kad ja dođem u restoran, do momenta kada objavim klip, imaš vreme da se pripremiš. E sad ti zamisli, ja sam banuo u fast food, pljeskavica. On je prodavao na dnevnom nivou 50 porcija, ja dođem, on prodaje 200. On kaže, jao, vidi, roba. Znaš, ljudi dolaze, daj, zaposli kuvara, zaposli konobara, ovo što peče roštilj, povećaj cene, smanji kvalitet, ide. A tebi dolaze ljudi koji nikad nisu bili u restoranu. I on će probati i reći, šta je ovo, razumeš, me zajebavaš. Sa strane vlasnika je super, jer u naredna 3-4 mjeseca ima super promet. Izguštira se, izgustira, kako se već kaže, sam lokal, kroz sam snimak, to prestane. On je podigao kredit, zaposlio ljude, vamo, tamo, misli se to će da cveta, sjebo je hranu, sjebo je kvalitet, i jedan put nema ništa. Same sebi uskoči u stomak. Ja, bitna sad stavka ovo zadnje što si spomenuo i možemo se tu malo da mi to prokomentiraš. Smanjenje kvalitete s obzirom na povećanje, odnosno na kvantitetu. Je li to nužnost? Recimo, jedan primjer. Sad krećemo s jednim novim projektom tu na podcastu. S Melkiorom Bašićem i gledat će ljudi neke stvari pečemo na Kmadu roštiljima. Vidjet će ljudi biti o čemu se sve radi, ali jedna od stavki koje smo pekli su smash burgeri. Sad sam bio u ovome Five Guys, poznatom ovome franšizi. Pa, znaš šta, jako dobro je. Nisam uopće mislio da bi moglo biti u nekom fast foodu tako kvalitetna hrana. Da.
Eto to, znači on je rade franšiziranje, pretpostavljam, širenje i sve, ali zadržavaju na jedan način, a vidio sam u nekakvom YouTube klipu kako zadržavaju, sad ne ulazimo previše u temu, ali zadržavaju opet kvalitetu sa određenim stavkama koji se jako rigidno drže. Je li to kod nas običaj, jesu to ili? Jako retko. Jako retko. Sve preko dva lokala je puno. Za neki da kažeš normalan fast food ili bilo šta. Jer ti kao vlasnik imaš onda preko 20-30 zaposlenih, krenući od čistačice, čovjeka koji peče, koji sprema, nabavka, konobar, nebitno, znači svi ljudi. To ispoštovati, ti moraš da budeš tu. A svako ko ima 2-3 lokala, on je već ušao malo novce. Znaš, nema on vremena, hoće ide na more, hoće ide na zimovanje, neće, onda ide u nabavku da gleda da mu je paradajz dobar, da mu je salata dobra, da mu je meso ovako, onako. Ne zna da li ovaj što peče za roštiljom peče 6 dana ili peče 6 godina, razumiješ? Onda ti neko dođe, on prepeče pljeskavicu ili mu ostavi živu. Kad i živo, nije toliki problem, ono kao rare, znaš, nema veze. A druže, ti kad dobiješ ugljenisanu pljeskavicu, jer on ima na plotni 28 pljeskavica, ne možeš da ispoštuješ sve, ne možeš da kažeš druže ili ćeš raditi kako treba ili ne, i tu ti se gubi na kvalitetu. E sada... Ajde uleti sad tu sa argumentima kako riješiti taj problem, odnosno kompenzirati. Vremenom i određenim stavkama koje moraš da ispoštuješ ti kao vlasnik. Znači, ne možeš zaposliš džoku iz Šašinaca kojeg ne znaš i da ti radi neki posao koji je odgovoran, nego moraš vremenom da stekneš povjerenje u svoje ljude, koji će možda danas sutra preporučiti druge ljude, da to bude jedna porodična atmosfera, ako mogu tako da nazovem, mislim, nema veze s porodicom, ali prosto ako neko nešto pogreši, da može ti kaže, da ti njemu može da kažeš, i kontrolisanje određenih stavki. Ti kao vlasnik ne možeš da prepustiš menadžeru. Možeš, ali taj menadžer mora da se postaje kao vlasnik. Znaš, ne možeš ti da radiš za platu za nekoga i da kažeš, vidi, danas sam nervozan, bole me uvo. Ako dobijem otkaz, naću negde na drugom mjestu, sad imaš svuda oznaka, brate, ko Muhammed, imaš oznaku, tražim radnika, tražim konobaricu, tražim roštilj majstora. Danas dobiješ otkaz, sutra ga nađeš, odnosno posao. Da, ovdje je nekakva šema da oni mogu upast bilo kada, bilo kome, ukinuti mu licencu, jer s obzirom je franšiza, u jednom trenutku su imali su jedan restoran dosta dugo, 10-20 godina, proširili su onda još dva koje su oni upravljali, onda su počeli davati franšizu, ali mislim da je kontrola kvalitete u namirnicama. Apsolutno. Znači, nabavka. I tu počinje i završava sve. A ne završava se, ali počinje sigurno. Mm. Znači, znaš kad se završava? Kad dobije gost na tanjir. Da, ali ono, naputak je taj da oni kontroliraju namirnice, a ovo što se događa ne mogu oni sad kontrolirati, može se nekako lošija. Ali vrlo... Peto ti McDonald's kontroliše sve, ali opet to je da kažeš franšiza da nema dalje, najjača franšiza na svetu, ali se tačno zna i koliko se peče pljeskavici, kako se služi, u koje vrijeme treba da se izbaci iz zamrzivača da bi se ona mogla peći. Sad tu moram uletit, jeo sam dosta po tim fast foodovima u svijetu i ogromne su varijacije u kvaliteti između zemlje i druge zemlje. Osim u Five Guys. Kad tako kaže, ja nisam jeo nigdje druge pa ne znam, ali kažu da je Five Guys jako najslični, najmanje je taj, to sam vidio u tom nekom YouTube videu, ako lažu oni, nije isključeno da lažu, lažem ja, ali najmanje je taj jaz između kvalitetu, dok McDonald's ili KFC ili bilo što, doslovno, ono, velike su razlike, giga jedem, jel? Ja nisam u takvu iskustvu. Da, vjerujem mi da su prilično. Ja ne posjećujem baš toliko često. Da, ja sam svugdje probao barem. I ogromne su razlike. Jeo u Japanu, u Peru, jeo u Njemačkoj ili jeo u Španjolskoj. Znači, ili pa dobro, to pretpostavljam zbog same zemlje. U našoj, Engleskoj, znači to je, da. I velike su razlike isto u posjetiteljima takvih fast foodova. Znači, što je bogatija zemlja, rekao bi da su posjetitelji onako... Neću reći, glupo mi reći, manje platiš da možeš znati u stvarno biti svega, vjerujem mi. No. Negdje su i opasani, sam ulazak u nekakvu radnju, jel? Zanimljivo je. Da, zašto baš onako interesantna ekipa dolazi. Morat ću početi onda da posjećujem McDonald'se po zemljama pa da dajem ocene. Pa da, ali mislim da tu i ono, svi ostali, Burger King, KFC, znači da je to nije sad za jednu franšizu, nego svugdje relativno slična priča. Vidio sam oduševio sa Burger Kingom u Budimpešti, iskreno. Znači, to je prvi put da sam ga probao kao broj jedan
i napravio sam komparaciju sa McDonald'som, ne može da priđe McDonald'su. E, sada tu se uključeno što ti kažeš, možda u Srbiji i okolini je McDonald's shit, a možda je negde bolji, ali ja to ne mogu da znam jer nisam probao na toliko mjesta. Znaš. Moraš probati, da. Ja bih čak rekao da je situacija drugačija, da je ovdje čak i da su ovdje generalno, pošto je domaće meso, zbog ugovora i svega, odnosno dobavljači mesa. Koje bre domaće meso? Five Guys-u? Ne, u nekim drugim franšizama. Domaće meso, domaća piletina ili slično nešto i onda ti je bolja osnovna kvaliteta mesa dobavljača ovaj, nego neke druge. Da. Može biti. Da, da, da. Sad kažem, morao bi doslovno uzeti nekakav primjer pa reći, ali... Da, nećemo, da. A vidio sam da ideš i u fast foodovima, pa zato sam to i... Pa idem, ali sad ne praktikujem nešto toliko. Znaš kako, na nekom sam režimu, ne mogu da pitaš kako. Ja sam do pre nekih godinu dana kad sam krenuo snimanje imao oko 200 kg. Sad imam 145. Izbacio sam hleb vamo tamo, izbacio sam najviše fast foodove zato što ti u fast foodu moraš jesti ugljene hidrate. I ono, borim se. I kad dođeš do situacije da moraš da radiš fast food, opet i gledaš da ne jedeš toliko, razumeš testa, da nije ono ima toliko do restoran. I onda sad u zadnje vreme nema toliko fast fooda zbog toga, ali... Da, dobro, ali... Kad se spustimo na oko 110, ću da se vratim na fast foodove da dobijem još 60 kg. Super je onda, zato što kod tebe u biti generator težine je velika količina hrane. Kod mene je slatkiši. Ja, slatko, ja jako, redko, jedino što ne... Da, vidio sam videima, to ste možete pijeti. Ovaj, ja kad odem i deserti, jednostavno ne mogu odoliti ovaj. Čekaj, ja viski cepam sa viskijem, a? Da, ali nije to te ginger ale zapravo, da. Tehnički je i nije. Ko imamo od dva, što? A ne, jedino što nisu hladna. Ima ti hladnih opcija, da. Ili da donesem iz ovo. Ovo je nekakve... Čačkalicu nemaš možda? Sad ću. Ne volim sebe stavljati ovaj, taj nekakav... Ali kad smo već spomenuli, pa sam jeo neke te fast foodove, ali ne idem fast foodove, baš toliko kad ti više idemo neke fix ideje od hrane. Naš, one, to smo pričali u videu neki dan, pa se neću ponavljati, ali... Htio sam pitati tebe, jel ti jedeš ovaj, nekakve... specijalne menije kad dođeš. Bio sam u Temišvaru kad si bio ovaj... Pa pokušavam da probam. Da si jeo nekakvu prehranu koja je onako malo drugačija od naša do duše, ali isto, zapravo dobar restoran bio. Znaš kako, kvalitet mesa je bio jako loš. Uh-huh. Iskreno. Naručio sam oketo iz njihove kuhinje i sve, ali ono, vidiš da je spremljeno super. Lepi začini se. Ti uzmeš meso, nema ukusa, nema ništa. Znaš, volim da isprobavam. Evo sad pokušavam da eksperimentišem sa tom morskom hranom, igrom slučaja putujem, more, sezona i ovo i ono, ali da nije, da kažeš, kanala i same, da kažeš, hrane koje prezentujem, teško da bi se opustio to. Za mene ti ovo, malo se secka, malo ovo, malo roštin. Ja, ne voliš ovaj kao egzibicionizam. Pa da bi jeo nešto svaki dan, naprimjer sad je privatno, znaš, odem negde i da ne moram da snimam, jede mi se... gušter, aligator, ne znam, nija, pacov, nema šanse. Nema šanse. Ne, ali za klip da. Aha, to je regularno. To je skroz okej. Okay. To je legitimno. Ja. Pa vidi, hoću da prikažem ljudima, ja koji nešto nisam probao, kako reagujem. Ko sad sa školjkama? Druže. Vidi, ja gledam ono lepo, izgledam tanjiru, ali ono ko neki puž, izgleda majku mu. Ja to stvarno guštam o tome. E, me zajebavaš. Ozbiljno da ti kažem, ovaj. Obožavam. Znači, ja volim generalno i te puževi, recimo, su mi top. Znači, ja sam imao prilike da jedem picu s puževima i nisam još uvijek skupio kohones. Puževi, jeo sam ti ove kukce, sam bube jeo. Škorpiona sam jeo isto. Onoga zamorca sam jeo. Šta je to? Kako se to kova zove? Gvinea pig, kako se zove. Gvinejsko prase. Da, onda, ne znam je. Što ako znam engleskom titulem. Da, ali ne znam koja je zamorac, da je. Ne znam stvarno. Vidi, meni je to skroz pošteno. Želiš da probaš nešto u životu, zanima te nešto o hrani. E, ali najgore što mi se to je sviđa, kužiš, to je problem, nastaje ovaj. Ja radim reakcije na to, mislim, planiram stvarno da idem i da putem. Hvala puno. Nema čačkalica. Jebem ti produkciju, šta je ovo? Ne, reka ti žena rekli da će ružno izgledati da kažem. Da, ne, da, vidiš. Ima u kolima. Ne, ništa. Di koju kameru gledam? Ima čačkalica, ali ne može. Ja svoju ženu jako volim. Koji je užas, vidiš. Ali to ti Andro isto vidi. Ali mora kompromis za podrigivanje ako nema čačkalica. Mora i treći. Ne.
Bio sam zlati burger, kakav ti je? Jesi probao zlato? Pa zlato kao zlato nema ukus. Nema nikakav. Na to je fora. Nema. To ti je fora. Ja sam koja isto probao ovaj, ja. Kupuje, da kažeš, priču. A realno, ko što sam rekao i tamo, izvedeš curicu, platiš tri soma zlato, jedeš zlatni burger, to se islika, prikaže se kao neki status i simbol. I fora je jaka, tu nema šta. Ali bukvalno ono, za 3000 naira manje jedeš isti burger. Da, koja se u Kokolo, Trogiru, zlatni stekovi, a šta je, Tomahawk koji je brutalno dobar, pa mi tako svejedno ima zlato, srebro pa, ili Ducati. Je. Statusni simbol. Znači, svakako ti Tomahawk skup. Uzmeš Tomahawk, on ti je, mislim, 80-90 evra kilogram otprilike svuda, sa, zajedno sa koskom. Da. I ti onda uzmeš na to da odaš još 100 evra zlata. Znaš? Ja, ali top, ovaj. Mislim, zlato nema nikakav, da, to su kao nekakve listići ovaj, pa se stavljaju. Ja to, čak to je jestivo zlato, to ono, čak verovatno nije ni zlato, nego nešto, znaš, ono, ubaca nešto da možeš da svariš lakše vamo ja, tamo. Da, ja ne znam sad iskreno, bio sam da su indijanci u centralnom Americi, jeli. Šta, zlato? Da, mislim, sad taj nekakav, ja ne znam šta je to, mislim, zlato je, ali nije, nemam pojma, evo. Možda sad u komentaru se rugaju ovaj ljudi. E, koliko nas ljudi gleda? 8.500 sada. 8.500. Daj, stavite ljudi like, makar do 10 da dođemo. Koliko je Mamić imao u live? Znam da je on najjači. Moram se jebimo Mamić. Ne, laže. Sad se ja vidim. Pogledaj. Ne, šta? Koliko je? Osveži to. Ne znam. Koliko nas ima naših, ej? Laže. Došli huge stuff. Laže, a? Koliko ima? Ne znam. Ženo, molim te, provjeri. Gledaj. Možbi, da. Koliko piše? 8, 2, 11. Evo, vidiš. Ne laže, ne. Dobri smo, a? Ne, dobri, ali dobro. Daj, pitam još nešto, da. Pa pitam te ovaj, već. Zlati burger, ovo, eksperimentiranje, generalno, me zanima, ovaj, znaš kao... Ne, uvijek bi naručio, sigurno. Nije samo zlati burger, još sad se baš razmišljam, ovaj, ne mogu sjetiti šta si još jeo. Nešto malo ekscentrično. Ja si preporučio brudet od jegulje, ovaj. Ali, o tom. Čekaj, jegulja, jeli smo sad karpaču cipe? To? Nije. Ne. Šta je jegulja? Ono što trese struje? Da. Nisam to jeo. E, vrlo interesantno ovaj. Pa probat ću, imam vremena, čovječe, tek sam se zagreo. Pa tek, ti se tek zakuktao, što mi je najbolje u biti, još nisi ni zagreo povrću, no već je navodno, kako kažu ovi, eksponencijalni rast, kako već ide. Ma rasti u fulu. Znaš zbog čega? Upravo zato što se gledaš i slušaš. Sladolo do piva je, to sam taj. Sladolo do piva? To mi je onako fora. Malo isto fio briju, da. Znaš kako? Napravio ga od onog sedanska kako zove pivo, nebitno, ali citrusno. I ubaci neku smesu i ti bukvalno imaš ukus ovoga. Ja ga pitam, može od nečeg drugog, kažeš, šta god zamisliš, smeljemo vamo tamo, naspemo, nebitno je, imaš sladoled. I ti kad to probaš, bukvalno imaš osjećaj kao da piješ pivo, hladno je, malo slatkasto, lepo legne. Bilo tu još neke šunke narezane. Na pa to je, da ja sam, kad mi sladoled ovaj, ovo mi je prva asocijacija da je slatko je, da. Ne znam, možeš da uveličaš ovo kad ja sad sečem? Daj malo pa šta ovaj food gost je, food content, da se vidi malo presek, a? Uvećaj. Zumiraj. To. Oštar nož. Vidio, kako se slaže. Mrtva usta bi ga jela. Vidio, ženo, hoćeš da se poslužiš malo, si gladna? Mogla si doneti onog sira iz kola. Ček, traži moj, kak se zove kanal? E da, zove se kanal Best Ever Food Review Show. Dobro. E, preporuka gledateljima, gledajte to, ovaj. E, bez reklama, molim te, dovoljno što viski reklamiramo. Odzumiraj, majstore. Ne, moraju, ovaj, moraju gledat, zato što tamo... Hoćeš još da sečem ako sad zumiraš? Ne, sve. Tamo ima masa tih nekakvih, rekao bi, alternativnih ovaj, video prehrane i to je meni super. Imam pse mačke i to ne bi. Ništa. Mačke možda bio, pse ne bi mogo. Aha, pa da. To ne bi mogo stvarno. Mačke, inače, onako negotivim, volim da ih pomazim i da ih šutnem, ali... Da ih jedem nije problem nikakav, ali pse ne može. Da, mislim da, ja ne znam ili ovaj proba. Dobro, ovaj isprobao, apsolutno sve ide tačno, tako nekakva suluda prehrana. Ja volim ovaj, uvijek nešto isprobati, ali da, pa pas i mačka, to je nekako ono kao... Kad imaš ljubimca nekog ili kad nešto, dobro ti si... Znaš zašto psi ne vole mačke? Ne znam. Zato što
uvek mačka ogreve psa po njušci. Aha, aha. Ovo to zapamti, osjeti ja miris. Ja smiješ da se smiješno ovaj. A ne, ne, ne. Ja ne pričam viceve, Burazor. Ja sam dovoljno smiješan što se tiče svega, tako da ne potrebe da pričam viceve. Ali dobro. Pogrebe ga kad budu djeca i onda popiju. Da, i onda zapamti i nikad više. Ono, ako odrastu pas i mačka zajedno, nije problem nikakav. Mm. A da, ali to je, koliko sam shvatio, samo između tog psa i te mačke. Ne, ako ne, vidi neku ne. Drugu mačku, nije ovo baš pravo, je li? Ne, ne, ne može osjetiti miris, prepoznao mačku i to je to. Znači, prvi put kad ga mačka grebe, gotovo je. Aha. Da. A ako ga grebe mačka s kojom živi, onda ne? Pa odrastu zajedno, onda ova mačka njega ne napada, ako aha. se posvađaju svakako nju malo ovako, onako, aha, malo, ali, da, kao vrati, uvijek je tu problem, ali generalno... Kad odrastu, mačka uvijek bude kao pas. Mm-hmm. Znaš, tako se ponaša. Bratski i to... Kako spiješite pronaći, ako, ljudi, ako mačka ogrebe vašeg malog psa... Gotovo je. Nahuškajte ga, napucikajte ga na mačku. Da. Neke riješi i neće me progleda. Napucikaj. Ljudi će imati još veće probleme. Da. Ma nezgodno je to, samo ne treba spajati, to je to, po meni. Pa da, idemo sam malo ove, jedan po jedan, ove, nekakav balkanski štih. Može. Kome su ja mogu da zapalim cigaru ovdje, ne može? Pa ne znam, evo, pitaj Andriju, evo. No, ne, sink. Ha? A, ne baš, a. Nemo, nema sam. Da, ne bi ga. Odi malo, šta, za par minuta sam... Nemo vezu, opušteno skroz. Burecino sam htio malo, znaš, da, jebi ga, ne. Burecima ovaj sam htio da malo hajde, što baciš da koju, jer ono, ti si bio, ja sam nekako fan bureka. Dobro, probao sam ih ono po Bosni i iz Dervente su mi ostalo nekako najbolje sjećanje, iako u Sarajevo isto ima masa tih burekđenica. Ali mi se čini da je ono sve veća konkurencija i sad ko će probati u jednoj, jednom popodnevu, dva popodneva, sve bureke čevape, to bi morali imati. Nezgodno je, da. Da. Pa vidi sad, ne znam šta hoćeš da ti kažem, ali... Pa šta god ti hoćeš reci. Da kaže šta bosanska strana. Bilo koja, imaju... gdje su tebi bureci najbolje, evo. Pa ne bi to sad nešto razdvajao, mislim, svako ima svoj kraj gdje mu je burek najbolji, znaš. Ok, ja imam priliku da putujem, da probam svuda ovo, ono, pa da kažem, napravim komparaciju, ali ti dokle god ne dobiješ situaciju i 7-8 bureka, 7-8 načina pripreme, sveže, pečeno, lepo, vruće, ti ne možeš da napraviš komparaciju, ako da bude realno. Ti možeš da se setiš proteklih mjesec dana gdje si bio, pa napraviš komparaciju, nema šanse. Znači, najjači utisak ti je tog trenutka kada ti jedeš. Ako ih probaš sve u 5 minuta, rećiš koji je najbolji. E sada, imaš način pripreme, da kažeš bureka, da li je slagani, da li je motani, da li je seckani sa što se tiče mesa. Trokut je. Tako je. Znači, imaš kvalitet sira, iako za Bosnu burek je samo sa mesom, ne sa sirom je sirnica. Generalno, to su sada, da kaže, opet neka lokalna uverenja i ovo i ono. Nadjebavanja. Da. Ali burek kao burek obožavam, sa mesom ne toliko koliko sa sirom, jer sa mesom često bude puno luka, nadima me, podriguje me. A sa sirom kad je lep sir, mlad, ubačen unutra s lepim korama, malo masnoće, vidi, legne ko budali šamar kilo bureka i odeš na spavaš i to je to. Ja se držim ovog bosanskog da je burek samo s mesom jer ja volim... Pošteno skroz. Ja volim samo ajde, reci mi razliku, sem u imenu. Da ti ja stavim burek sa mesom i burek sa sirom. I ti ne znaš šta je jedan i drugi. A različiti su. Mm. Kako ćeš ih prepoznati? I jedan i drugi su motani. Evo, stoje ti ovako. Da, da, da. U tepsi. Ne, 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 vidi ti... I samo razlika je u imenu. Samo razlika je u imenu. Da. Znači, ovo je burek, a ovo nije burek. Nego je pita. A isti su. Mm. Samo različito punjenje. Znači, jebi ga. Ali opet poštujem. Nemo da, šta. Pa u Turskoj, sad govorim na pamet, jer ne znam kako se naručio, nekako mi se čini sjećanja. Pa zvanično da, u Turskoj ti je burek sa sirom. Burek, da, da. A, sir. Da, zvanično da, da. Ima varijacije. Je, ima varijacije u biti, da. Može zeljanica isto ima, kako se to sad zove. Pa burek sa zeljem ili zeljanica. Znači, da. Vidi, šta ti je zanimljivo? Ajde uzmemo sir, zeljanica, sa višnjom, ovako, onako, da kažeš pet vrsti bureka ili pita. I imaš burek ovdje. Znači, ovo je burek, a ovo je sirnica, zeljanica, krompiruša i šta još ima. A isto je sve. Druže, znači, ne može jedno da se zove ovako, a sve ostalo isto samo različito punjenje.
Jel se slažeš? Pa vidi, slažem se ja, da. Mislim da me je fora kada je ovako, znaš, kada jeste fora, ja volim, ali treba poštovati. Volim ovaj prepucavanje. Ne, treba poštovati, stvarno treba poštovati. Da, znači, ono, kod njih je burek samo sa mjesto, ja sam su pitan. Pa da, ima pravo okay. Nazvati ko šta hoće. Ma, normalno, da hoću burek svišnju družiti, da jedem i to je to. To je to, s eurokremom. Da, s eurokremom. S bananama. Vidi, pa. Pančevo, Stankovski, burek sa sirom i sa paprikom. Druže. Ok, imaju sa kolenicom i sa kiselim kupusom vamo tamo, drži ne daj. Sve super, varijacije razne. Ali burek sa paprikom i sa feta sirom. To. Nema dalje. Znači, lagan, lep, sočan, ukusan. To ono što želiš od bureka, od hrane, da ti ne ostane neki teret, lepo su. Oni su mislim makedonci. Se, mislim da je, topi se, da. Ja bih rekao, sad kad si ovo sve ovako lijepo iznio, ja bih rekao da je biti, kad razmišljaš cijelo nedok pričaš, najveća razlika u tijestu zapravo. Jest, znači, ako jest, tijesto sigurno. Se topi u ustima, to da, je prava klasa. Da. Naravno da ide i dobro meso i sve ostalo, sir i to. Ti kad uzmeš burek i kad ga stisneš, on treba da hrska, ne treba se raspada. Mm-hmm. Ako se raspada, loše. Mm-hmm. Znači, jest on hrska i sve, ali ne smije se raspada. Mora da krcka, mora da bude lepo, mekano, sve super, ali ne smije se raspada. I ti kad ga staviš u usta. I u čem je tajna po tvom nekakvom sudu? Ovaj, u tajna u majstoru koji ga mota, vjerovatno. Majstor, da. Majstor. Znači, majstor zna šta treba da stavi, koje je brašno, koliko čega vamo tamo. Da li ga vrti ovako, onako, nebitno je, da li ga rasteže, majstor. Majstor i namirnica. I kažu da ti ono najbolji ovaj dodati sastojak u burek, kad ga izvrti da uzme ovak znoj i otrese. Eto, vidiš, još ovako kad malo... To je tajni zajedno. Znaš? A dobro. To je onaj... Posebno šmek. Ekstra touch za to. Da, final touch. Da, odlično. Dobar si, ej. I to je daje onako fino, ono, znaš, se smeđe onako. Da. To je ono brown što vidi, koja kamera me gleda? To je ono brown što vidite od gore na bureku. Pa oni okrenu kontra, vidite zlatnu boju. A i kaže ovaj, znaš, i ogru što ide uz njega, odnosno, i to isto, kako se zove, Iron, kako, ne znam, više se pa dobro, zavisi kako gde, da. Jogurt, ajran, kiselo mlijeko. Isto mora ići ovaj, uz kao nekakva kvaliteta. Ovaj, da. Ali mi se čini ovaj, da u Bosni se najviše nekako pazi na te stvari. Zato je toliko ovaj, na cijeni. Dok marketing. U Turskoj, kad sam ono doslovno, trebaš da objasniti. Znaš, nekako, to nije im u fokusu. Ajmo to tako nije, reći, ali vidi sad, ja imam sad mapu gde želim da odem, Srbija, okolina, vamo tamo. I to je popunjeno sa zvezdicama, sve u fullu. I ovako, uveličaš, odnosno odaljiš i vidiš ovako jedna tačka u Turskoj. Brate, znaš kakav burek sam naš. To moram otići da probam. Ako seče se kocka, tako se peču tepsi i seče se po kockicama. Uzmem ovako sir, brate, razvlači se. I piše burek sa sirom, inače. Znači, to bi toliko otišao da probam, to toliko lepo izgleda. Ja tebi ne mogu da opišem. Znači, to mi želja Turska i tamo na mapi odem i probam. Tebi je Turska, ono najbolja destinacija, vjerujem. Čuvam je onako znači, kao Turska Jokera. Turska je, znaš koja ti isto, Peru. U Peru, imaš tri, sad je trenutno najbolji svjetski restoran u Limi, imaš tri u top 50 s tri Michelinove zvijezdice. Znači, Peru ima četiri vrste različite hrane, znači amazonska, ova andska, pustinska i oceanska, znači tu ti već četiri. Zanimljiv. I onda ti ima po nadmorskoj visini od minus 10 do ne znam 5,000-7,000 metara, znači po ovisi kako šta raste gdje. Koliko Peru ima stanovnika? 35 milijuna možda. Ujevo. Ja ti Peru ti pa ono, relativno, ali ajmo reći da ti to bi tebi bilo top, a Turska ti je, znači ja sam ošao tu, kad sam, bio sam tri puta, ali prvi put kad sam išao, našao sam stranicu 100 najboljih slatkiša turskih po ocjenama. Ja sam ti išao doslovno, ne znam, se probao 50 sigurno. Vidi. Halva, ovo mekana halva, znači mekana halva, a kad odeš u Halvaru, tak se zove. Baklava s pistacijom, znači, druži se ne, sladove. Ja, baklava s pistacijom je top, ali halva, domaća, to ženo, u najboljem mjestu, naravno. To mi se lepi za zube. Znači, to, ma ne, ti, ovo halva, to nije halva. Ne. Znači, ovo se koji zove drugačije, ova guma neka. Nije očete nalvo i to. Ma ne, ova ti halva, ti je ko, ne znam kako biti to, nekako posebna melasa neka, moraš probati to. Ko nekako kombinacija između tijesta i melase. Vidi ovako, kad bude... Još zapečena.
odeš tamo sa sladoledom. Zemno, aj bukiraj padneš u nesvijest. All inclusive, znači, 7 padeš, dana. Ne, moraš, ne all inclusive, to jebe što. Uzmeš, što jebe što? Uzmeš smješta i ideš po lokalnom i isprobavaš. Iću ja po lokalnom, ali mora da oču da kad ustanem ujutru da se pocepam ko zmaj svega. Znaš šta mi želja? Da, zoričko, zoričko. Znači, da mi dođe ona iz Egipta, razumeš, sa onom palmom, da kaže, sir, šta hoćete da popijete, ja onda naručujem non stop i da jedem i sve živim na plaži, da gledam. Datulje, datulje ovaj. Brate. Datulje, da. Brate mi. Ali Turska je preporuka, mislim da moraš otići. Iću, sigurno. Da, to ti je top. Ovaj, sad si bio u Grčkoj, Grčka je isto. Grčka je isto meni dosta onako. Lepa je. I za hranu dobra, evo, šta ti kažeš ovaj? Pa vidi, nisam nešto puno jeo. Obišao sam mediteranske, da kažeš, restorane sa tom kuhinjom, da kažeš, što se tiče samog mora. Probao sam nešto što nikad u životu nisam probao, to su šrimsi ili kozice, kako se zove. Mm. I bilo je dve vrste, jedna je bila odmah sa žara ili ispečeno, jednako neočišćeno, a druga vrsta je bila da je u nekom sosu sa nekim testom ovo ono. Jedno mi se svidjelo, drugo nije. Super kvalitetno meso, ali opet način pripremi drugačiji. Mm. Ali sam probao karpaćo od ovoga, ne znam, ja sad sam sve jeo neke sardine domaće. Probao sam neki sos ili namaz od kavijara koji vidi, druže, kao da jedeš sir. A u suštini je kavijar. Ja, meni žena dala neki crveni kavijar od lososa, ako se ne vrlo, ja bacio peglu. Ne može, druže, jaja od ribe, osjetiš smrdi, bre. Pa da, izvrka ti riba. Ma ne, druže, odvratno. A ovo kad sam je u fulu, ima maslinovog ulja, ima ovoga, ima onoga. Probavao bi. Andro, aj bači oko na led, molim te. Nastavim se. Na led? O, može, može, može leda. Ali reći na led, ledu isto. Ne, meni ide. Rekao čovjek da se viski pije kako ide, hoćeš. Ne ide led u viski po tvom, ali je viski više nije ovaj hladan. Mani me pravila. Ja volim samo leda. To ti kažem. Pazi, ja jedem čvarke sa lukom i sa hlebom i zalivam sa mlekom. To. Znaš, ja tako mi prija. Znači, ako ja nešto hoću, tako radim i to je to. Mm. Šta sam krenuo ti pričam za... Moram samo jedan ovaj, pošto ljudi gledaju. Nesquik, evo, ne znam ko drži Nesquik. Nema veze, dobro. Nesquik, ako Nesla drži, moja primjedba, zašto u Hrvatskoj imaju samo kakao, Nesquik, jer imaju od banane, imaju od maline, imaju od vanile. Ja tu moram, znači ja moram... Nemoj da zajevaš! Ja moram, kad odem, onda si uvijek kupujem ovaj od maline i od banane. Kakav je ukus Nesquik od maline, je. Fenomenalno. Nemoj da me zajevaš. Da, stane moje ono gušanje u Nesquiku, ja to pijem ono... A te ima da skupi, ili ima u Mađarskoj, dobro? Ima u Zagrebu, na jednom mjestu. Ima? Ima. Evo, kad budeš, sljedeći put prolazi, dolazi, uzmem ti ja pa ti donesem ovaj. Mm-hmm. Evo, preporuka, kogod radi za Nesquik, Nesle, kupujte to i stavite u shopping centar, ljudi žele to piti. Ja probao odbrzno. To je to, da. Ljudi žele ovaj... Da, šta smo pričali? Da, evo Grčku. Za Grčku. Probao sam ono njihovo tradicionalno jelo, ko što je ražnić kod nas, ne znam kako zove kod njih žena. Suvlaki, je li tako beše? Nisam jela. A da, ti nisi bila, nisam te vodio. suvlaki. Pa ne, moramo reći supruge, kad dođe da ne jede baš toliko jer ti pojedeš ovaj večer dok se snima. A to je mit. Ja, mit je. To je mit. U stvari supruge jede više od mene, samo se ne snima. Ne, a to mi je zanimljivo sad da se kratko samo stavimo na tu temu. Imamo pred početak videa, imamo video, imamo posle završetka videa. Da, ja znam ovo sada. I sad ljudi vide samo to. Ja znam, žena, ja kamerman, provam ovaj. Mislim, kamerman, druže, njoj je posao da snima, da to sve lepše vama izgleda, koju kameru treba gledam. To što ona pojede pre emisije i posle emisije, vi to ne vidite. Ona malo čalabrcnu toku emisije se, ali nemojte se brinuti, svako ko je pored mene jede, uživa, mezi, gosti se, jel tako, ženo? Reci da. Da se vratim na Grčku. Dođi u Grčku. A to nije skužena fora, dođi u opanak. Nisam objašnjavao se, nisam ni pogledao, jebi ga. Lepa ukusna hrana, odlične salate, odlični namazi, ljudi su jako ljubazni, bar što sejemo iskustva. Vratio bi se sutra, ali cene kao cene mi nisu opravdale količinu hrane koju smo dobijali. Znaš, ja bi tu kao mali obraci, ali da, možda su Grci mali. Turistički. Rekao bi turistički, ok, jer ja bi to malo povećao, druže, ja volim kad to imam u tanjiru, naplati mi koliko treba, ali nek bude porcija, znaš, dobiješ za, ne znam sad koliko tačno euro, taj su vlaki, jedan ražnjica, 7-8 mesa, ti to pojedeš, družeš, mislim, šta je to, daj mi 3 su vlakija, da to bude porcija, ok, naplati 15 evra, nije problem, daj mi dojedem.
A može su turističke, a sad to isto treba razmisliti malo, jer recimo kad sam, ja sam isto mislio turistička, kad sam bio u Španjolskoj Italiji, Italijani i Španjolci malo jedu, jebate, znaš, ono, kad sam vidio kako oni jedu, kakve male porcije, može to njima, moguće da je za turiste, a moguće da je kalibrirano na njih koji jedu malo, je. On pojede malo. Može biti, da. Paste, ja pojedem tri paste, on pojede jednu, je. Kad malo bolje razmišljaš, pravo se, znaš, ja se pojedem u restoran i ti mi daš ono, stvarno neki Nemac uzmi i pojede. Je, jako malo, ljudi malo jedu generalno, znaš, pogotovo kad je vruće, to sam skužio, da, u Španjolskoj, znači, to je tako malo, te paelje pojedu, ja ne znam, znači, to je gaspačo paelja i pedale, je to? Je, gaspačo ti nekakva, ne znam, ono, kao nekakva... Kakva ti španska kuhinja? Pa, dobra, nije loša, dobra je. Okej, italijanska je top, ono, baš. A španjolke? Italijanska je španjolke, pa, ovisi kojem dijelu, znaš, kao. Ribe, kakve su ribe u Španiji? Da, pa kažem, ovisi kojem dijelu je. Ali znaš šta, Španjolci onako niski su, nekako su mi onako, jako su mi onako, znaju biti drski odbojni. Italijani su mi, Italijane, ne treba generalizirati stereotipe, mrzim, ali ono, znaš, znate onako odbruci to, tipa, va, sad ne ulazi previše, ali Italijani kad su bahati, onda su super, ono, meni šarm, najjači italijanski šarm, ono, va, fan cool, znaš, ono, nešto stalo vrijeme, nešto pregovara, ali mi je zapravo zbog tog i šarmanta. Kog Grka, sad ti reći kog Grka, kozije proizvode su jebeni, ono, kozi sir, stari moj, na, baš je dobar, jesi probao to? Iskreno ti kažem, mislim da nisam. Jeo sam ovči, ako se ne varam. I caciki. Caciki, da. Ja, to mi isto Tarator tako. Salata, inače salata zvana debeli sremac, krastavac, spavljak i beli luk. Opa. Vidim, napravio sam haos i prestao sam da je poručujem. Znači, 6 mjeseci sam naručio non stop istu salatu. Testirao sam nešto, sad to je nešto moje. I ono, bukvalno vidiš 800.000 ljudi šalje iz restorana salatu, razumeš, koji naručuju svi koji dođu u restoran, krastavac, spavljak i beli luk. Imponuje, zato što ljudi naručuju kao ti. Ulaziš ljudima da kažeš u kuću svakodnevno, gledaju kako jedeš, generalno to ti je privatna stvar. Imaš ljudi koji imaju strah od hrane da konzumiraju u javnosti. Si znao za to? Ne. Znači, aha, imaš ljudi koji... Niko ne smije vidjeti, šta? Da, ima odbojnost da sedne u restoran, da naruči nešto da jede i da ga drugi ljudi gledaju. Odnosno, ne gleda ga niko, druže. Nego on misli u glavi da njega svi gledaju i on ne dolazi u restoran zbog toga. Zvanično imaš tu bolest. To se zove paranoidna šizofrenija. Ne znam šta je, druže. Znači, bukvalno neće da jede hranu u javnosti, nego jede privatno. Ja. Znaš, sramota ga je. Ali, zato to treba gledati celu priču, ovo što ja radim, kao posebno. Ima nas različitih, svi volimo nešto drugo da radimo u životu, da jedemo. Ali taj moment kad ti uzmeš hranu ispred sebe, čovjeku ti je osnovna stvar da jede, da se razmnožava i to ti je to. Znaš, ne zanima ga ništa, eventualno još da spava. Ali prva stavka ti je da jedeš, da bi preživio. I to ti je neki tvoj kutak u kojem ti ili ekstremno uživaš poput mene, koji smatraš, ja kad počnem s igram sa hranom, to je ono, znaš da je maksimalno ukusno, lepo, zanimljivo. Ja to volim, da bilo volim, vidi masne prsti, znaš. I ti onda dobiješ situaciju da 200-300 hiljada ljudi gleda kako ti jedeš. Sa psihološke strane, to ti je fenomen. Ali pazi, taj fenomen nije samo kod nas i nije samo zbog mene, to je svetski fenomen. To je počelo pre nekih 10 godina. Imaš, kao što sam rekao, strane kanale i sve živo. Prosto ljudima treba konekcija sa nekom osobom. Previše smo za telefonima, previše je nekih loših stvari, loših vesti. Nemaš na televiziji ništa da pogledaš kako treba. Niko ti direktno ne govori o svojim osjećanjima. Svi te lažu, vozim Porsche, vozim Lamborghini. Sve to moje uživam u životu, a u stvari je povučen, tih i miran, znaš. I onda ti dobiješ situaciju da gledaš nekog kako jede, a to ti je jedna primarna stvar, kao što sam malo pre rekao, intima. I ti dobiješ priliku da vidiš i ti uzmeš i jedeš zajedno sa njim. Kao da smo prijatelji. Mene ljudi kad susreću na ulici, kao da me znaju 2 godine, znaš. Ja moram da se postavim tako da mene neko zna, ja njega ne znam, ja ga zagrlim, znaš. Meni... To ti je najveći uspjeh, ja bih rekao. Jeste, znaš, jer ljudi kad te gledaju osete iskrenost.
Znaš, ja volim da pojedem, da popijem, da podrignem, da se zajebavam, da budem svoj i ti me gledaš sa druge strane ekrana i kažeš ovo je moj brat. Neko me voli, neko me ne voli. Skroz pošteno. Znaš, ali jako loša slika se stvara, da se bacim na tu temu, da kratko jako. Radio sam neke proračune vamo tamo, nebitno, neću da ulazim u tu dubiozu, ali klip pogleda 200.000 ljudi. Ima 1.000 komentara. Od tih 1.000 komentara imaš 50 ili 100 negativnih. Normalan, prosečan gledalac ne komentariše, čak i ne lajkuje. Lajkuju klinci, komentarišu klinci i komentarišu, da kažu, ljudi koji žele nešto lepo da ti kažu, što je jako retko, ali ovaj koji negativno misli o tebi, on uvijek komentariše. I ti dobiješ jako krivu sliku o tome. Čitaš komentare to? Čitam. Ne mogu nešto pretjerano da stignem i sve, ali obožavam da dignem najnegativniji komentar i ja pinujem gore. Izvoli. Želim da čujem vaše mišljenje. I samo vidiš, od ukupnih broja, ne, tipa 200 komentara, ispod tog komentara, imaš 60 lajkova na tom komentaru. Znači, 60 ljudi se slaže sa njim u 200.000. Da. Ej, ali ti kad uzmeš da čitaš, skroz druga slika ti se prikaže. Ali nekad bude onaj moment da ti to neko onako sprda se s tobom, da je tebi to brutalno smiješno. Da, bude se. Znači imaš onaj moment samo kritike, da se zebanci na svoj račun. Najjača mi je fora kad ja namjerno nešto izbacim i ono ljudi me zebaju zbog toga. Ja sam uradio zbog komentara. Udica. Da, najjača fora otac sin, znači klepanje po glavi. Druže, momak ima 23 godine. Ne znam kako da ti opišem, on je toliko slobodan, toliko je ušao u ulogu toga i kaže, udari me, znaš, zajebancija je. Komentariš, kako te nije sramota, kaže, udaraš sopstveno dete po glavi. Znaš, ne treba ulaziti ono u takve situacije i kakvi su ljudi koji to pomišljaju, druže. Što bi ja tukao dečka po glavi? To mi je sin. Znaš, ima 13 godine i bradu. I to ljudi ono piju vodu. I to mi je super, znaš, jer prikazujemo odnos oca i sina koji bi funkcionisao na balkanski način. Gde je on otišao sa svojim ocem na more, on ima već oči da vije ženske vamo tamo, a ćale ga smara da idu po restoranima, da idu na plažu, on se oblači ne znam ja kako, ponaša se ne znam ja kako. To su ti realne situacije kada odiš na more. Znaš, nijedan sin sa 15, 16, 17 godina neće ide sa ćaletom od 40 godina na more, hoće ide sa devojkama. Znaš, i ti ga primoraš tu i to ti je realna situacija. Zato ljudi to i gledaju. Isto situacije u odlazak na pijacu. Ja sam napravio foru da sam ja njega napravio i tek posle 20 godina sam došao da ga upoznam. Da, vidio sam to. Da. Ali vidi, zanimljivo je, to su neke realne stvari i to se vraćam na to da su to stereotipi balkanskih ljudi ili naroda. I ti to izvučeš i prikažeš ljudima, ljudi se povezuju sa tim, ljudi to žele da vide. Kroz naravno neki humor. Pa čak bi rekao, povezuju, ali poistovjećuju. Tako je. Jer ono, ti si, ja mu reći, čovjek kojim se lako poistovjeti to, proječno Balkancu, što je dosta dobra stvar, šta. Da. Ja se ne želim. Pa da. Ja uživam u ovome. Vidim, ja sam gledao komentare i to, dosta su komentari dobri. Mislim, čak i ovi koji su kao kritičari su dobri komentari zapravo. Pa vidi, kažem ti, znači cilj je zabaviti ljude. Danas, općenito, što bi rekli po hrvatskom, nemaš da vidiš nešto normalno na televiziji. Imaš svađu, imaš politiku, imaš ratove, imaš neke gluposti, imaš reklame. I onda ti dobiješ situaciju da dođeš kući i da sa svojom porodicom uključi na televizor nekog debela koji ide i zajebava se, opušten je isto kao i ti u privatnom životu. Ako ćemo realno. Ko to skonta, gleda. Ja kažem, imam publiku koji pogleda jedan video s njima i kaže ovo je stoka debela, ne treba mi u životu. I ima publiku koja pogleda 3 videa i zarazi se. 3 videa? Da, 4 videa. I zarazi se i gleda. Tako da to ti je to. Imaš trenutno 209.000 zaraženih ljudi od 600 i nešto hiljada koji gledaju kanal. Pa da, dobro, mislim, ko vas je ono, znaš, kao ovi reality show-ovi, sam vidim da su na udaru zbog objektivnih okolnosti. Da, nemoj to pustiti u pičku. Ne, okej, ali objektivne okolnosti, ali rekao bi da dosta, problem je što dosta youtubera u jednom trenutku, youtubera ili nekih ljudi koji su
kako se kaže, ovaj, svoj ili legit ili kako god ga zvao. On znaju otići zbog nekakve velike cifre u te neke određene šove i onda se tamo kompromitiraju. Znači onda ti u biti, ti si onako predstavnik naroda i baš zato što si to ostao i ostaćeš. Nadam se ću ostati. Pa, ba, ako budem imao milionče u šteku, ko zna, možda se promenim, pare su čuda. Jebi ga, da, ali ne, ali treba i, znaš, ja mislim da Balkan je jedan rijeki dijelova svijeta gdje te neko hoće da se prodaš njima, ali da ti ne ode ništa za to. Da. Vani, znaš, kad ti u Americi prodaš, daju 10 milijuna eura, 10 milijuna dolara, znaš. Da. Ko znaš bi nekako, znaš, da to bude džabe, jebi ga. Auto, tak, da. Daću ti kreditna aplikacija, ti me reklamiraj. Daću ti auto, da, svoj na lizu. Aj, druže, pusti to u pičku materinu. Znači, ne budu baš neke tako dobre ponude za prodaju, jebi ga. Pa onda je teško i posrniti kože. Ima raznih ponuda, ima svašta nešto. Trudimo se da ostanemo prvenstveno svoji. Smeta svim sponzorima to što pušimo. Odnosno, ja pušim. Što se omane koja je psovka, znaš i sam. I što se konzumira alkohol u klipovima. Ne želim da pokleknem da... Ne želim da pokleknem da se prodam za bilo šta što ja nisam. Ne možeš da me ograničavaš. To je ono prvo što sam ti rekao. Ti si mene kontaktirao ili ja tebi trebam. Ne ja tebe. Da, da. Znači ja postavljam uslov. Tako da se još uvijek nismo prodali nikome. Niti ćemo vjerovatno. A, u smislu prodati da radimo nešto što ne želimo. Znaš. I mislim da je to zdrava priča što se tiče same budućnosti kanala. I ljudi to prepoznaju sigurno, znaš. Izvinjavam se. Teo sam ti kažem za ljude, samo da se zahvalim svima. Nije veliki broj ljudi, nije velika cifra, ali ljudi znaju da pošalju na PayPal donacije i sve. Radili smo dosta humanitarnih akcija, nešto javno, nešto privatno. I tu su skupi neki određeni budžet, mi to uzemo sa strane i pomažemo. Da smo iole malo svesni narod, ne pričam o Srbiji, pričam o celom Balkanu i ljudi koji me gledaju, da kažu ovaj debeli što radi, ne radi ništa loše za druge, eventualno što možda sebe nešto kompromišem sa ovim, sa onim ponašanjem, nema veze, ali da čitaš poruke koje ja šaljem, ti bi znao da ako ti meni daš 1000 evra, ti 1000 evra proslediti nekom kome treba. I napravićemo super akciju. Kao što smo napravili za decu u svratištu bez roditelja i bez kuće nad glavom, kao što smo uradili za jednu gospođu u Mitrovici, da ne nabrajam sad sve. Prosto mi želimo da s ovim našim što imamo i auditorijum koji je ogroman, da mu pomognemo nekome. Znaš, ne treba meni, druže, novac u džepu, meni stvarno, ja uzem po jedan danas popijem, meni to dovoljno, vozim auto koji vozim isto već 5 godina, iako mogu kupim drugi. Meni je cilj da u neku ruku ljude koji nas razumeju, u neku ruku ljudi koji nas razumeju, da njima podignemo svest da smo mi isto što i vi. Ako vi želite da pomognete, i mi želimo pomognemo. I to je to. Dobra poruka, da. Sigurno je dobra poruka. Samo je pitanje ko shvata. A s druge strane, kažem, ne samo taj humanitarni pristup, nego i pokažeš ljudima gdje se može jesti ovaj što je isto. Sigurno. Ovaj, isto je informiranje, naš, promjena svijesti, kako se kaže. Jedno i drugo, humanitarka i... A ljudi ne bi gledali da je drugačije. Znači, ti moraš da ono što bi trebalo da se prikazuje, da se gleda, ti to moraš da upakuješ u nešto što će se gledati. Znaš, jer imaš situaciju da 90% ljudi želi da vidi mene kada podrignem. Pa da. I meni to skroz korektno. To ti je to, da. Znaš, ja ću podrignuti. Evo, u ovoj tvojoj emisiji sam već 2 puta. Sigurno ću 3 puta. Da. dobro, ako je spontano ovaj, da. Ne, jeste spontano. Ja samo ni sečem. Da. Znaš, razlika između mog klipa i nečije drugog klipa jeste što ja ostavim te negativne stvari što bi možda mogle biti negativne, ali to je normalna stvar. Druže, ti isto podriguješ kući kada jedeš, piješ, vamo tamo, samo to javno ne eksponiraš. Ja sam taj koji želi da kažem, ja sam isti kao i ti. Iako ne bi bilo dobro da radim ovdje neke stvari koje radim privatno. A to ti kažem, a ja radim. Ovaj, da. Znaš, nemam prosto problema. Da, ja bi završio ovaj, da. Da, sve mi je jasno, ali ja sam koncipirao sam kanal na tome, da je sve prirodno. Bilo bi, da, kome je bilo bi super da sve možemo, da, ali dobro da neke stvari jednostavno treba i ograničiti. Ej, jebi ga. Htio sam pitati ovaj, još malo prije, pa sam nekako, ajde. Mora biti nekakav flow određen, ovaj.
Šta ti misliš o ovome nekakvom fenomenu celebrity restorana, odnosno njihovih vlasnika? Ti si bio, stavio sam si ovdje Brajlović, Baka Prasa, Novak Đoković. Hoćeš ti pričamo o svojoj trojici ili pa po osobi? Da, da, ono, možeš, kakve su im, ajmo za početak, kakva im je kuhinja. Ono, jer vani ti je posao normalno da poznati drže restorane, ali zanimljivo je da vani najčešće poznati drže restorane kada su oni sami kuhari. Dok ovdje, ne znam kakva im je, evo ja sam bio kod McGregora u Dublinu, u ovome Black Forge-u. Dobro. Dosad onako nije, dobra klopa, super cuga i niske cijene, evo te cijene su da bi Zagreb onako mogao spustiti cijene, a Black Forge, da. Zdravo je u Kramlinu u tome, jednom kvartu koji je onako malo kritičniji u Dublinu, u svom kvartu je otvorio restoran, znači nije išao. Dobro, otvorio za svoje ljude, vjerovatno. Da, ali ona fancy, brutala fancy, steakovi vamo tamo, njegov, naravno, viski, njegova cuga, njegova klopa i zebancija, ali cijene su okej. Okay, mm. I sam me zanima kakve su im cijene, kakva im je kvaliteta i zašto tolika fama oko Brajlovića najviše, koji je onako najveća zvijezda, rekao bi balkanska restoranska. Marketing. Znači, isključivo izvrsno ga radi, čega izvrsno? Koja mu je, znači, izvrsno ga radi? Ba, vidi sad ovako. Balkanski narod voli da vidi nešto što je ekstravagantno. Da je to puno i da je to šljašti. Dobio si Brajlovića, koji ima restoran u Sarajevu, koji ima, pa ne znam sad koliko ljudi na dnevnom nivou cirkuliše, ali sigurno kad je sezona, da kažeš, turistička i sve ljudi čekaju vikendom po 2-3 sata na polju. Sada moram samo tu, bio sam više put u Sarajevu, nisam nikad čuo za Brajlovića do prije 2-3 godine, nikad. A to ti je marketing. Nevjerovatno, ali to je fenomenal marketing. Ali šta je fora? Evo ti sad uzmeš ovaj kulen, baciš ga na sto, kreneš da sečeš debelo i uzmeš i staviš, deliš pare svakom koga proba, na primjer. Svi će to da pogledaju. I sam čuš Brajlić. Skroz korektno. Tu je sin, onako glava svega. Gospodin Brajlić je tu onako kao, da kažeš, fiktivan lik. Ako možeš tako se izrazim. Ali on kao zna šta radi. Kapo, ono, znaš. Vidi, kajla, narukvica, sat, pričanje o parama, ogromne svote zarade, vamo tamo puno ljudi. To ljudi vole da vide. Samim tim turista kad dođe, Brajlić, gdje je taj Brajlić, ukuca u Google, ide. Ja sam bio, mislim da sam jedan od rijetkih youtubera koji je otišao bez najave. Ja i žena smo bili. Uzeli smo kamericu, stavili smo na sto i krenuli snimanje od poručivanja do svega ostaloga. I video je prošao super, savršeno, mislim. 1,1 milijun tome. Da, ima milijun. Ali nije samo tebi, nego svima koji dođu da, do njega. Da, to je prosto tako. Nevjerovatno. Mi smo izbacili na taj klip onako iz srca, što bi se reklo. I prikazali najbolji, da kažeš, proizvod koji oni imaju, to je teleći ribić, ako se ne varam, ili tako nešto. Nije ribić bilo, šta je bilo? Teleći biftek, sećaš možda? Kod Brajlovića. Mislim da je teleći biftek. Ajde sada, ne idem u detalje. Bila je pljeskavica sejna, to je sigurno pola kilograma. Kajmak od punice, koji izuva. I stvarno sve što smo probali bilo izvrsno. Sad opet, kruže priče. Ja ne mogu da govorim iz svog iskustva. Ali opet čitam po komentarima, čujem od drugih ljudi koji su otišli bez kamere i oni su vidjeli da je kamera tu. Dobili smo konobara koji je isključivo zbog kamere došao kod nas. Zna se koji dolazi kod kamere. Mi smo dobili vrhunsku uslugu. Mi smo ocenili to kao gosti. E sada, šta se dešava sa druge strane? Kada ti kao običan čovjek odeš u subotu u Sarajevo, u 3 popodne, hoćeš da odeš kod Brajlovića i čekaš određeni broj minuta ili sati ispred, i dođeš i kažeš hoću pljeskavicu i hoću Coca-Colu i hoću salatu. Ti ćeš tu potrošiti 15 eura, možda. Ali imaš ljudi koji će potrošiti 250 eura. E sad tu se pravi razlika. Dalje si ima ista usluga. Aha, imaš ono zvonce i slične stvari. One prskalice. To ti marketing. I skroz je legitimno. Znaš, nije ti to nešto loše. Ali opet, ti kad pogledaš, bitnije mu je što će potrošiti 250 nego 15.
Realna legit, priča. Ali vidi, I puno ljudi, puno ćudi, puno će ljudi da zameri i puno će ljudi da odobri. Ja prvi odobravam. Sad ću ti reći, pošto mi je i friend ovaj, Mandarić, koji sam ti rekao da je bio, i neki drugi gosti koji su nam bili ovdje, koji su radili Michelinove zvijezdicama, tri Michelinove zvijezdice i slično. Znači, to su jedini restorani gdje na svaku gledaju isto. Znači, je apsolutno jako teško gledati na svaku mušteriju sa istim naočalama, znaš. Da. Što teško je, teško je. Znači, to je, nije realno ni za vjerovat. A naš zbog čega? Zato što nije razgraničeno kod Brajlovića. To je restoran za sve. Mm. I svi smatraju da mogu da dođu. Jer je toliko proširen marketing, da kažeš. Ti kad imaš 1000 ljudi koji znaju za tvoj restoran, ti imaš određenu klijentelu i ti možda diktiraš. Ti kad imaš klijentelu od potencijalnih 500-600 hiljada ljudi koji će danas sutra doći u Sarajevo, jer svi znaju za Brajlovića, ti tu moraš onda da imaš posla za sve. Moraš da imaš i pljeskavicu koju će svi da uzmu ćevape. I to onim izlozima nekim. Ja sam vidio kod tebe u videu. Gasto Dražulica i na 5, 6, 7, 8, 10 drugih videa. Te nekakve, ne znam, šta je to kao neka. Gdje možeš vidjeti u biti? U smislu ono kod punice, kajmak i lepinje i sve. Pa da, da. To ima u baš čaši. Jer ja nisam nikad bio. Ja nisam nikad bio kod Brajlovića. Pa treba dodeš. Treba da odeš, ali treba da odeš kao anonimni lik koji će da naruči najskuplju hranu. Znaš, jer opet, ako odeš kao celebrity, kao broj jedan, doći ti tu pored tebe, to je sigurno. Da. Da, ono... bi, ja bi ti Obrajlović dovesti ovdje da mi priča o njega i sin. Došao bi sigurno. On i sin, evo, to mi možda znaš. Sin, ne znam da li, ali Brajlović bi došao sigurno. Jer si rekao da je sin Baja, znaš. I onda me zanima on i sin da dođu zajedno. On ti je mastermind, ono iza Brajlović. To je Brajlović, to, pa da, sad puta, za marketing, naravno. Da, ali rade fenomenalno, kažem, evo, iskreno. Dobro je, znaš, zadnji put sam bio u Sarajevu, to je bilo prije korone, to je 2019. I više sam kod Semira Osmanagića u Visoko. I onda smo ti ono ošli ovaj, nekako defile, ono, kao to uvijek bio, ošli smo do Sarajeva. I nisam nikad čuo tada za njega, uopće nisam znao koje, znaš, ono, Želju 2 i te neka, znaš, ono, od kad je sin preuzeo marketing, eto ti ga. Ubijaju. Oni su imali običnu mesaru i ono pečenjaru, vamo tamo su proširili samo. Ubijaju svaka. Yes, ljudi, to priča kapa dole. I svaka im čast. I kvalitetna je hrana, da se razumemo. Nije to neka fuš hrana, ne bi se ljudi vraćali. Vidi, ta pljeskavica koju pojedeš kod njega od pola kilograma je slatka, lepa, ukusna, ima puno luka. I to, ja sam vidio u očima, mislim, glupo, moram to tako reći, vidio sam u očima ovi koji, da su iskreni, znaš, da nije da sad mu neko drži pištolj na glavom, ne, jo, ne, ovo je prekrasna hrana, znaš, nego iskreno, iskreno govore da im je okej, okay, da im je dobra, kajmak vrlo dobra. Kajmak pogotovo, kajmak je odlična. Kajmak je najbolji proizvod koji njihova, da kažeš, priča ima da ponudi, po meni. I svaka čast, da. Vrhunski. Svaka čast, ovaj. Baka prase, ajmo idemo do njega. Pa znaš kako, baka prase, fenomen bake prase te je mnogo širi od tog fast fooda. Dečko je suva inteligencija što se tiče, da kažeš, svega, pogotovo za marketing. Ali sama priča oko fast fooda... Šta nudi uopće o fast foodu? Evo, mislim, ja sam gledao video. Ja sam probao burger, probao sam burek i sendvič. Tipo, otišao sam treći dan po otvaranju. Ambiciozna ponuda, da. Ima svega. Ima stvarno svega i zanimljiva je ponuda. Ja sam otišao treći dan po otvaranju. Trudio sam se da ispoštujem, da kažeš, kodeks poručivanja, da ne naručim samo jednu stvar, nego da probam više stvari. Trudio sam se da razumem to što je tek otvorio, da je velika fama, čovjek ima toliko ljudi, dece, svega, šta nebitno. I na osnovu svega toga sam zaključio da nije loše. Nije odlično, ali nije loše. S obzirom kako su radnici radili, ja sam prikazao čak i grešku gdje je radnica pokušala da uzme salatu koja je pala dole, ono našo kad uzimaš i sve. Shvatio sam da su ajde, ljudi meso, zbunjeni. Ajde meso, salata. Pa jebi ga, znaš ono imaš salate ovako poređene onim činijama i on uza zahvati i iskrivi činu i padne dole. Da, da, isto jasno. Ja to snimim, razumeš? Ali kad uzmeš da je to u prva tri... 4-5 dana, ne znam koliko ljudi došlo da jede tu hranu, da su ljudi nespremni. Red je bio. Da. I ti kad probaš, na primjer, burger mi je bilo odlično meso. Zemičku sam zamerio, sendvič su mi prepekli, punjenje bilo slabo. Burek mi je bio dobar, zanimljiv, malo slaniji, ali ono korektan. Mislim, fast food je, nije pekara, nije određeno za burek. I cijela priča smatram da je napravljena tako da se dugo održi
ali ne možeš ti kada imaš puno publike koji hoće odmah da proba, napravi se haos. To je franšiza, to je sigurno. Napravio je priču da može da prodaje tebi nekom drugom vamo tamo posao u određenim gradovima. I iskreno bih voleo da imam priliku da sednem zajedno sa njim, da probam njegovu hranu, gde bi realna bila priča kakvog je to ukusa, šta bi možda moglo da se popravi zajedno sa cenom, kvalitetom, određenim stvarima, koliko brzo može da se dobije to što bi naručili, da se napravi realna recenzija i da vidimo zbog čega je nešto manjka, zbog čega je nešto lošije kvaliteta, daj druže, daj deci da jedu kako treba. Jesi probao do njega doći to? Pa iskreno ti kažem, nisam. Došao sam do čude. On je bio kod nas gost u podcastu, da. Baka Prase? Da. Eto. Eto. Da, nije kod mene bio. Nije bio kod mene, ali evo, vidjet ću da ti nabavim nekako kontakt ona. Pa vidi, ne idem nešto ka Baki Prasetu. Pa ali vidio, mislim, ja ću ti odmah reći, nije to samo kontent koji će imati sadržaj, koji će imati puno pregleda, nego i ovaj, vrlo interesantno ovaj. Ja sam gledao ovaj njegove okršaje s Mitrovićem. Ajmo reći da mi je jako digao sliku o sebi tu tim okršajima, jer onako pokazao mi je da ima ona i muda, a i da je zanimljivo ovako, nije... Nisam ga nikad gledao prije, znaš, imao sam, no. Neću reći predrasude, ali ono, znaš, vidiš nešto na YouTube-u nekakve ispade i ono što ljudi šeraju ove nekakve kratke i vidio sam ga u podcastu, tu nije me sad, nisam ja vodio pa ne znam, ali nije me impresioniralo sad to nešto, ali kad sam ga vidio u ovim okršajima, vidio sam da je ono, ima retoriku, jebiga, znaš, nije baš, mislim, bilo je glupo od mene podcijeniti nekog koji ima toliki broj fanova, jer hoću gledao da ima nešto, znaš. Pogotovo neko ko se zove Baka Prase, kao poput debelog sremca, fiktivan lik. To, da. Znači, ja... Lik stvarno ima... Duži pijanista, znači, svira klavir. Ima, da, dobar je, interesantno. Sigurno. Ovaj. Ne treba podcjenjivati njegovu inteligenciju, ne treba podcjenjivati to što je napravio. Ali svakako meni kao čovjeku koji radim ovaj, da kažeš, program i prezentujem ljudima, ne daje mi neku zabranu da mogu da prokomentarišem realno hranu. Apsolutno. Znači, čak šta više, nisam hteo da nešto pljujem. Pohvalio sam ideju, pohvalio sam zamisao same franšize. Ja sam taj koji je uzeo račun i pročitao da to nije Baka Prase, da je neki... Kinez ili bilo šta što je skroz legitimno da može da dobija subvencije od države, ali da ne ulazim u tu neku priču. I smatram da kroz ove neke nove proizvode što je uveo, da se ispratio, da li nisu bacio neke male burgere, vidi se da pokušavaju nešto novo da urade, da naprede posao. Nisi se ti naučen rodio. Ušao si u nešto što će da bude danas, sutra franšiza od, ne znam ja, 50-100 lokala, ako Bog da, ko zna koliko. Sad već ima neki desetak. Tako da ti svoj posao moraš da unapređuješ jer nisi do sad radio to. I to je skroz legitimno, tako da šta god da radi, ima moju podršku, uvijek ću realno da ocenim i treba poštovati svačije mišljenje, neko voli, neko ne voli, to je to, druže. Apsolutno, da. Znaš, stavi kvalitet, stavi cenu, stavi realno da kažeš ponudu i potražnju i dobio si sve. Znaš? Da, slažem se, apsolutno, da. Ali baš se vrtim ovaj... Novak Đoković, isto šta je, ali ja uopće nisam znao da on ima... To u suštini zove se Novak Đoković. Ja se nisam nešto puno uputio u celu tu priču. Znači, otišli smo, videli smo PHR-e, videli smo... To sam prvo i vidio kod tebe ovaj... Da. Vidio, ja stvarno idem kao gost. Znači, ne želim da znam nešto naprijed. Vidio sam, ima Novak Đoković svoj restoran, idemo direktno i to je to. Hrana za mene ni tamo ni vamo. Jebi ga. Ženi se svidjelo. Ženo, šta ti se svidjelo? Neka salata je bilo. Cezar salata. Meni se to nisi svidjelo. Bila je neka gospođa koja ima neko iskustvo u Francuskoj, ne znam ja gde, sa kolačima, sve super. Ja bi slučajno došao u taj restoran ponovo zbog trofeja i zbog slika i zbog imena Novaka Đokovića. I mislim da je to jedinstven lokal gde možeš da dobiješ i muzej i restoran u istome. Ja nisam neko ko jede zeleniš, salate i gluposti. Nisam neko ko bi bio fan fine dininga ili bilo čega. Aha, on je prilagodio svoje prehrane? Ne, nije. Može čak i da se puši u restoranu i sve. Ali opet ta hrana nije na nekom nivou koji bi trebalo da nosi Novak Đoković. Aha, kože, da. Znači, nebitno je da li je vege ili nije vege. Znači, ako je pljeskavica,
Novak Djokovic zaslužio ima najbolju pljeskavicu. E, a to spomenuo sa Conora McGregora, znači imaš njegove pojase, imaš te nekakve, ono, znaš, kao tribute i to, da. Ali Klopa generalno bio povezan sa Conorom, to je naš rokanje. Neka, pa to jeste cilj. Ovde mislim da je sam cilj da se prezentuje taj restoran sa tim, da kažeš, trofejima od Novaka Djokovića sa njegovim imenom, a hrana je malo stavljena na stranu. Potencijal je neverovatan, samo treba da se malo organizuje. Verovatno, ljudi nemaju vremena, otvorili su to bukvalno kao neki, da kažeš, trofejnu sobu ili bilo šta. Imaš dole, na primjer, odeš ispod restorana, ogromna soba, druže, trofeji, kauč, osvetljenje, slike, odeš. Ne možeš to da vidiš nigde sem tamo. Daj mi, brate, hranu da bude kako treba. Za naše ljude, nemoj mi dati neke salate i da to još naplatiš lepo i skupo. Daleko od toga da se ne isplati otići, daj makar bude hrana. Da ja, ili ispoštuj samog sebe pa stavi svoju mikrobiotiku bude to. I ne znam. Ja sam to i očekivao, ja pitam Konobara, daj nešto što Novak Đoković jede. Pa, našo, I to bi bilo, ja bi to on rekao bi svaka čast. To je fora. Ostao si vjeran sebi i to je to. A on to ima u Monaku, ako se ne varam. A sad, znaš, Conor McGregor je, to sam vidio u jednom videu, rekao kao ako je tvoj restoran, ultimativno pitanje je koliko puta ti jedeš u svom restoranu. Mislim, i ovaj non stop visi, ovaj visi koliko god može u svom restoranu. Pitanje je sad koliko baka prase i Nole jedu u svoj restoranima. Baka Brajlović, prase se Brajlović često... samo visi, pa ona naš... Ali baka prase se često slika i snima sa pljeskavicama iz njegove lokala. Mm-hmm. On shvata šta je marketing i sve. Znači, da. Ako ja kao baka prase jedem baka prase burger ili sandvič, to je fora. Da, čak je uzo, mislim, a realna priča, da se vrati na baku praseta, meni je ostalo upečatljivo njegova moć za marketing. Mm. On je svestan da se snima uživo ko sad ja i ti. Naručuje sandvič ili je bila pljeskavica, mislim da je bio sandvič. I stavljali su mi kao loše prilozi. I on zove menadžera, svog prijatelja, napušava. A, kao Putin, znači. Da. Šta je ovo? Druže, on zna da će to neko da uzme, da iseče, da označi, da će to vidi milion dvoje ljudi. Mm. I da će to biti gledano i svi čuju baka prase, restoran. Znaš, to Putin i Trump rade i to im je top. Nemoj na svetsku temu. Ne, ali oni rade, nemoj. Znaš kao, nazove i smijeni ovoga. I to im je top ovaj, ja bi to isto tako... Mislim, ja ne volim iskreno IT isto, rekao bi da... ti radiš kakav jesi, a i ja se trudim raditi kakav jesam i mi ne volimo kopirati nekoga, ali ovo je, ako trebaš kopirati nešto drugo, trebaš kopirati najbolje u tom poslu. Je. Apsolutno. Ja. Ali to ti samo spoznaje marketinga. Znaš, ako se o nečemu priča, to nešto postoji. Realno, znaš. Koliko imamo ljudi na kanalu? Nema veze. Ajde, idemo malo. Ne smo prešli 10. Idemo malo ovim planovima za kanal i to. To smo nešto spomenuli nešto ranije, ali me zanima konkretnije, znaš, jer ne samo širenje na regiju, a regija ima top kranu, meni je recimo Makedonija. Nisam spomenuli, možda jesmo, nismo. Nismo. Makedonija ima top, tako dobro jest, kranu. Jeste, odlični su. Znači, relativno mala zemlja ima baš ono u širinu i top ovaj neke specijalitete. Kvalitet i cena. Znači, to. Realna priča je standard je malo manji nego u ovam gore. I trude se da održe to ugostiteljstvo jer nemaju, da kažeš, nešto puno mogućnosti za turizmom. Mm. I onda ciljaju tipa slično kao Bosna. Hoće li legalizirati kanabis, evo, to već duže vrijeme? E, to ne znam, u to se ne mešam, znači stvarno, da, evo, ti si tu možda bolje. Evo, Makedonci, legalizirajte, ovaj, da. Pa bolje da napravi dobru hranu, brate, ja bih prijatelj zbog toga, ne zbog kanabisa, da. A uz ovo bi bila još bolja hrana, stari moje, jeo bi, pojeo bi cijeli... Ili možda se zapali, da, ne znam problem. Nema. Samo pričaš. A ne, kad se ne, znači, trebamo gledati, bar i ole legalno, da ne bude baš full ilegalno, jebi ga, da. Ne mislim se YouTube, nam ovaj, ne smijemo da... Da. Ja bi veo, pa ja bi prvi to napravio. Imaš iskustva, kao što si rekao, od mene u emisiji. Kod mene u emisiji se raspričao, brale moji. Da je ono, pa brate mi... Pa brate mi, ili ono... Srola to ovaj, zapali, pa to, evo, dušu bi dao za to. A doće dan za to, ali jebi ga. Vidi. Da, vidiš, ali ne, pa to... Mani, ja, znaš, koliko, ja ti ne mogu pisati koliko su bolji mirisi, znaš. Ona je, kako se zove, ovo, i Dževrek, kako se zove, i Makedon. Imam sad ovo, bio sam više put u makedonskom restoranu u Zagrebu.
I onda, ne znam, stvarno imam više svojih favorita. Od toga pa do slatkiša, makedonska prehrana. Evo, kad bi morao birat, možda mi čak i najdraža tu nekako ovaj u regiji. Pa vidi, svakako imaju dobra testa. Od mantija preko bureka, neke slatkiša, kao što kaže sve. Roštiljim, ajde da kažeš, nije neki sad najbolji u regionu, ali zato, na primjer, ja sam jeo najbolju jagnjetinu do sada u Javor Džoku, u Mrzencima. To je blizu Gevgelije ili u Gevgelije, jebemli ga. Tako da imaju ono brda, doline, vamo tamo, puštaju na ispašu, kvalitetna, da kažeš, namirnica. I to sve kad se spoji, super je hrana. Skoplje je odlično. Mm. Pre Skoplje, ono još ono tu pored granice, kako se zove, Kumanovo. Kumanovo, da. Da. Stvarno, ono, treba otići ispitati, cene su smešne, da se razumemo. Ja sam bio još u Gostivaru, Tetova i te neke. Da, to je tamo još dalje. Ja sam bio u Ohrid, jebi. Ohrid. Brate mili, ja sam za smešne pare jeo i spavao. Mislim da mi izašlo 60 evra, razvalio sam se. Od klope, vina, flašu vina sam uzeo. Vina, isto. Idi, nema dalje. Treba samo se odvezeš do tamo, znaš, ali ovo... Makedonija je top, ali dosta onako zapostavljena što se tiče nas kao youtubera koji snimaju hranu. Mm. Jer opet zanimljivije ti, znaš zašto? Dobiješ manje pregleda. E, pa to. Da. Publika nije toliko velika, ali opet ja sam se iznenadio. Gdje smo bi ženo bili na izložbi sada? Gevgelije, da. Ja sam izašao ispred prodavnice, parkirao kola, ušao unutra, izašao napolje 30 klinaca. Slika. Druže, ja gledam, ko mene gleda u Makedoniji, razumeš? Da se to toliko poruke došlo, debeli, vamo tamo skupili se, slikali se. Ima publike, nepravedno su zapostavljeni zato što su mali, ali to ćemo da ispravimo sve. Da, mali su, daleko su. Ja sad evo, razmišljam ko sam bili gosti u podcastu Makedonci. Bio je Vlatko Stefanovski, bio je Andrija, ovaj, kad je bio on, evo to ono, legenda makedonska i sad ne znam ko je još bio makedonac. Baš isto ne sjećam, baš se sjećam. Ja se ne znam, evo, treba ovaj jedan nogomet i podcast zvati Goce Sedlskog. Je. A on je u Zagrebu, da? Da, on je u Zagrebu isto, ja ne znam, on, Doro nije u Zagrebu, ali sad ne znam gdje. Kakav sam ženo, jesam dobar, ali? Ikona isto, da, ima dobri gosti. Koliko sati? Koliko je trenutno sat? 10 i 10. A... Dobri smo, a? Pa sad je. Koliko nas ima na kanalu? Upravo 15.000. Milijarda. Ne, pitam ozbiljno. Lađe, ali ne. Daj bre, koliko je, ako ima ljudi, ne prekidamo do jedan ujutru. Ne, ne vidi, ali ne moramo prekidati, mi pričamo šta je. Spominio se janjetinu, rekao mi je, friend, moraš ga pitat, janjetina, odoje, akiliti, prasetina, kako se to dobro zove. Šta preferijam više? I teletina. Znači, rekao mi je, uvijek kad pitaš, zamjerio mi čovjek, kad pitaš, uvijek bude janjetina ili odoja, kaže, a gdje je to teletina? Pa jedem teletinu, kako da, teletin kao, ispod ne, sve? Ne tebe, nego meni je zamjerio. Jer kad mi dođu nekakvi bilo kakvi gastro gosti, ama ne, priča sa svima o tome, može biti pjevač pa pričamo janjetina ili odoja, da. Ali teletina se nepravedno zapostavi, ne znam zašto ovaj, ja sam kriv, evo, mea kupa. Znaš zašto se teletina zapostavlja generalno? Zato što dosta restorana teletinu zove junetinu. Ovo kontra, izvini. Junetinu zove teletinu. Aha, kuđu, da. Jer ti kao... A teletina fino, kao teletina ispod peke, ona lijepo zvuči. Lepo, ovaj, mekano, sočno. I onda ti uzmeš i podvališ neko, da kažeš, kravetinu kao teletinu. I onda se ljudima, da kažeš, ne toliko sviđa. Mm. I ostaje na jagnjetini ili prasetini. Ja teletinu volim. Najbolja teletina koju sam ikada probao jeste u Čačku. Restoran se zove Brana, ili ti kod Nemca. Restoran ima samo jednu ponudu, to je teletina. Mm. Sve ostalo su salate i piće. E, to je tamo i u, kad ideš od Sarajeva, u okolnim mjestima, kad ideš, kako se to, ne znam kako se to zove, kad pićeš imaju tako teletina ponuda, janjetina ponuda, jagnjetina. A to jeste prava priča. Imaš jedan proizvod po kome si prepoznatljiv. Mm. I gdje ja mogu da dođem da jedem kvalitetno, da ne žalim ni euro što sam potrošio na to i da izađem zadovoljan. Mm. Znaš? Ne pričaš o eurima, imam. Pa, ne znam, hajde. Šta je fora? Kada stavim dinare... A ne, provociram malo. Da, nema veze. Ali lakše je stvarno u eurima. No, svi se razumijemo eure, tako da nebitno. Ojre. Ojre.
Imaš svega, volim teletinu, ali ispred teletine, sem ako nije u Čačku, uvijek bi prvo izabrao dobru prasetinu i dobru jagnjetinu. Ako ćemo između jagnjetine i prasetine, vruća prasetina mi je pre vruće jagnjetine, a vruća jagnjetina mi je pre hladne prasetine, ako si me razumeo. Da, ali ajmo ovako, idemo to sad jedno po jedno rastranđirati. Koje su ti nekakve kotabe subjektivno karakteristike kod janjeta, odnosno janjetine koju ti preferiraš? Neko voli malo slaniju, neko voli malo manje slaniju, neko voli kad nema miris, neko voli kad miriše po janjetu. Znaš ono... To ti gore nego burek, brat. Zato i pričamo o tome. Sve što je vruće, kvalitetno ispečeno, bi trebalo da bude dobro. Ali taj miris koji je prepoznatljiv za janjetinu, dosta ljudi onako odbija. Ima tu do ishrane, ima do ispaše, ima da li se hrani koncentratom ili se ne hrani koncentratom. Generalno normalni konzument koji nema shvatanje odgoja samih, da kažeš, jaganjaca i sve, to ne razume, njemu samo smrdi ili miriši. Sad ću ja reći, me je rekao jedan stručnjak za janjad, ajde, koji rekao je janjad ne treba imati miris. Pa ne bi trebalo. Da. Ne bi trebalo. Ali to ti, onda dolazimo, to ti spomenuo smo kanabis malo prije, marihuanu, travu i slično. Što se vraćaš na slučaj? Mora se vratiti, znači imaš high i stone stanje, znači dizalice, spuštalica na Balkanu, ako te ne zakucava, ne valja. A ti ne možeš objasniti Balkancu da ima i zakucavanje i dizanje. Znači da je to dvije različite, ajmo reći... U smislu veseo si da, i statičan si. Da, da, da. Znači to su potpuno različiti ovi strenovi, odnosno vrste, hibridi kanabisa. Znači to ne možeš, dok ti to objasniš, on se drži svoga. E tako isto za janjetinu. Ako janjetina nema miris janjetine, dosta ljudi će reći da ne valja janjetina, što je katastrofa. O. Pa ne znam, brate, malo... Treba promijeniti svijest. Kaže, ovaj. Smrdi mi. Trebaš ti promijeniti svijest. Ovaj. Ne, generalno, stvarno imaš ono dobru, lošu, odličnu, kako god hoćeš. I opet imaš ljudi koji to konzumiraju. Sve zavisi kako je pečeno, na kojoj vrsti, da kaže, da li je bilo ugalj ili drva, ili je bilo peću, da kažu furuni. Sve to ima različno, da li ispod sača. Ne može sve svakom da se svidi. Tematika hrane ne treba uopšte toliko da bude duboka. Nego kažeš, meni se ovo sviđa, nije to najbolje, ništa nije najbolje, da se razumemo. Meni se to sviđa. Danas bi se sutra preko sutra vratio ovde da jedem. I to ti sva priča završena. Ne, slaže se ja s tobom, ali hoću reći da janjeti ima svoje specifične nekakav. Ima, druže. Ipak teži prema nečem, znaš, objektivno. No, kad smrdi, ja, druže, ja ne mogu. Pa to? Ne mogu. A ja znam ljude kojima kad smrdi, to je janjetina. I to, evo ti prokomentariš kome se to sviđa. I to treba objasniti, znaš, ljudima da to ja nije... Ja ne bi ulazio u tu temu, zato što mene dosta ljudi prate sa svih strana. Ne bi da vređam nikoga, ali prosto meni, kao meni opet se vraćam, se to ne sviđa. Da. Znaš, kao što kad uzem ćevap i pomirišim štalu, kaže, juneći je sve super, druže, ali osetim štalu u ćevapu, ne treba mi. Bravo, to sam ti htio prijeti sljedeće, Da ćevape? Da, to je bilo nekako je ovaj zadnji moment i moram evo... Zadnji moment i ne rastajemo se. Ne, imamo Q&A koji će ti trati. Koliko Andro ima pitanja? Jako puno. Jako puno. Šta znači Q&A? Q&A odvajamo prvi dio i drugi dio su pitanja gledatelja. Koliko ima gledalaca? Puno, ima, ali vidi, znači gledatelji hoće pitati pitanja, moramo njih ispoštovati. Hoće da im pokno gledalaca, šta me jebete, tu jako puno. Ne, još, tu smo tu, ne. Ne smijem ti izađi, ma. Ne, tu smo ti još 5 minuta. Pičku materinu, ne daju mi ništa. Moraš. Seci. Evo, pita ženu. Ovako, imamo... Nemoj se bavati. Ne, vidi, ovako, pitanje ti je ćevapi i završit ćemo sa psima, jer su mi rekli, 5 ljudi mi je reklo na Instagramu, moraš pitati bar malo psima. 5 ljudi. Što to ti je super, meni se ne javlja toliko u inbox ovaj. A ja nisam toliko popularan kod ti jevi ga, znaš. Dobro, šta hoćeš da čuješ, ajde. Da, ćevapi me zanimaju, znaš. Ćevap, bitno da je topao, bitno da je ukusan, da je sočan, da nije prepečen. Da li bio sarajevski, banjalučki, pazarski, sremački, kakav god. Ja volim ćevape. Ono, znam da prepoznam loš ćevap, znam da prepoznam suv ćevap, da nema dovoljno masnoće. Ali opet, ne treba to nešto puno razdvajati. Ako ćemo realno, ćevap se pravi od mesa. Od toga treba da bude i da ostane. Ne treba stavljati nikakve primese, eventualno neki luk ko stavlja. Naprimjer, pazarci stavljaju prazi luk, dosta.
A to je porilog, da. Porilog. Pa, ne znam... Ajde, ukucaj, šta je porilog? Praziluk, znam šta je. Porilog nisam nikad čuo riječ, ovaj, pa ajde, molim te, Andro. Praziluk ti je družan u Liki Lukac, razumeš? Porilog. Da. Tako da, mislim, različni stilovi, svako, opet ti kažem, vidi sad ovo. Ti imaš regije koje se kunu u svoju hranu. Da li bio burek ili bio ćevap ili bila jagnjetina, oni to vole. 90% ljudi ne izlazi iz svoje regije, ako ćemo realno. Ovih 10% što izlaze, oni imaju malo proširene vidike. Svaka regija podržava svoju hranu. Bio to ćevap, burek, jagnjetina, prasa. Pa kad je hrana nastala, na temelju tradicije. A tradicija je njihova. Tako da se svi kunu u svoje i treba poštovati sve, i treba ceniti sve, treba probati, reći ovo je ukusno i lepo, ne najbolje. A sad imamo tebe da ti kažeš što je tebi najbolje. Sad, znaš, ovo je jako bilo diplomatski, ali... Znaš, u kom smislu? Ćevapa? Ono, kao travnički, leskovački, pazarski, pa sarajevski, stavi mi svi pet. Banja Lučki. Stavi mi svi pet na sto, ja ću ti reći koji mi je najbolji, ovako ne mogu ti kaži. Ne, ali gdje si ti probao, znaš, gdje bi sad ti rekao, taj mi je bio najbolji ovaj. Jer ja sad isto razmišljam, to pričam. Pa evo, danas sam jeo najbolji ćevap. Ja nisam bio travniku nikad, to mi je velika ovaj, krivica, nisam bio i moram probati ovaj, ali... Pa šta ja znam, ne znam, u Sarajevu su mi nekako najsočniji. Ono. Ekstra. Ekstra. Nisam bio ni u Pazaru. Lokal, kako se zove ženo? U Sarajevu što smo jeli ćevape. Ja slabo pamtim, znači ono... Što se tiče svega, ne bi da ulazim u tu temu, ne bi da me navučeš na tu stvar. Ali... A kao osjetljivo je, znači. Osjetljivo je jako. Zato što opet ti kažem, danas sam, na primjer, jeo najbolji ćevap, zato što sam ga danas jeo. I lep mi, ukusan. Kako da ja da napravim komparaciju između današnjeg jela i pre 6 mjeseci? Je li to moguće? Je, ali vidi, najljute se ljudi. Ja sam vidio ovaj... Juka, nek se ljuti koliko hoće. Juka Galić, evo naš jedan od popularnih gosti u Češih. Čovjek je išao, ajmo reći, nije znao, ušao u neobrano grođe, išao je naš komparirati to. Nije, ja mislim da se nije dobro proveo. Ovaj, kako sam vidio i on je sad napravio dobro za jebanciju s time. Naš, skužio je, okej. Okay, ljudi su jako ostrašćeni, idemo se malo zajebavati, sprdati, ali ono, znaš, nije za zanci, očigledno, svako mi za svoje ćevape da su najbolji, što je meni interesantno. Jer, ono, skroz okej. Okay. Jer mi je kod Balkanaca, ako nešto cijeni na Balkanu, ako je postoji nekakav balkanski to je što smo prilično kritični prema nekim svojim stvarima i relativno smo objektivni, znaš. Kad one neke druge države gdje pričam s ljudima, ljudi su toliko subjektivni da je to smiješno. Ne znam kako bi to pisao. Bilo da odemo na zapad ili na istok. Kuviš, ti odeš Španjolcu, španjolski pršut, stari moj, je najbolji pršut na svijetu. To ko što Nemci hvale na njihovoj kobasici. Znači, najbolji pršut na svijetu, ti njemu ne moš... Znači, ti njemu da doneseš, ja nisam nikakav ovaj autoritet, da se razumijemo, ali da mu doneseš neki po generalnim ocjenama ovaj bolji pršut, koji je jednostavno bolji, ono, jer ovaj nije dovoljno dozrio, nije preslan, je, znaš kako to ide, ono, nekakve ocjene, on će se to smrtno vrijediti. Iako on duboko u sebi zna da je možda krivo, kužiš. Patriotizam, da. Ja. Kod nas toga, mislim, mi... Tu ti je Bosna, prednjači od svih zemalja što se tiče hrane. Znači, njihov ćevap je najbolji, njihov burek je najbolji sa sirom i sve. I to je skroz legitimno. Svi svoje vole najviše na svetu. Ali treba prihvatiti tuđe mišljenje, treba uzeti i staviti na sto realne činjenice, treba oceniti ponaosob. Opet ti kažem, evo naš četvoro je trenutno u studiju. Da stavimo pet vrsta bilo koje hrane, nijedno od nas neće izabrati i kažeš ovo je najbolje. Isto. Biće prvi, drugi, treći, četvrti sa moje strane, sa tvoje strane, s njegove, s njene. Svi imamo različite mišljenje. Ne, kuži me tebe, ali da, kuži ti da... Da, mislim, sve jasno, sve okej, ali prosto to tako mora da biti. To će znači, to kad se shvati... To onda Wagyu, to. Govedina, Kobe, vamo tamo, imaš tipa pet modela i sad imaš japanske i sad po Evropi pokušavaju replicirati taj stil. Sve imaju, znači imaš ti točno ono normativ što trebaš napraviti. Vidi ovako. I nije to to, znači nije to to i točka. Ovaj. Ne može biti to to. Evo ti jedna, da kažeš, suluda situacija. Ti kad bi doveo prosječnog Beograđanina na klasičnu sremačku svinjokolju, gde ti uzmeš svinju. Da, sve. Ispečeš sveže rebro, sveže, da kažeš, vrata, napriš sveže kobasice, on to da proba, on će reći, druže, šta je ovo?
on to u životu nije probao. Zato što ima konzumaciju nekih određenih stvari po restoranima, po supermarketima i sličnih stvari. Najslađe ti je odmah direktno kad se zakolje. To ljudi, možda 2-3% ljudi uopšte u Srbiji ili okolini je moglo da proba. Znaš, sve manje i manje se kolje ovo, ono, vamo, tamo. I ti kad dobiješ takvu situaciju da čovjek nema spoznaju kako to sveže meso, ima ukus, on je naviku na zamrznuto ili da stoji 10-15 dana u frižideru ili bilo šta ti se proda ili u restoranu koliko ti stoji dugo, znaš, kako se skladišti. Moramo imati spoznaju svega, a to je jako teško. Jako teško jer ono moraš imati love za početak. Pa za početak možeš doći na selo. Da, za selo, a moraš imati novac, jer traje to i plaća, znaš. Jako, redko to možeš da platiš uopšte. Ali bi opet rekao ono, znaš, što sam ovo prespomenio, Balkanac kad kupi Iberijan kao pig, odnosno iberska svinjetina, španjolska, kao koja slovi, kao najbolja, najbolja Europska unija i bla, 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 i kad ti uzmeš rebra i kad ih zaleđena uzmeš, ko nas imaju, ne znam, u metrovu, i kad ispečeš na roštilju, pišeću jebote koja rebra. No. A Španjolac kad proba nešto znaš dobro, zna da je dobro, ali će ići kao neće, znaš, neće, ono, evo te vidim da mu je jebeno, da mu je bolji pršut. Da mu je bolji pršut nego što bi on inače jede, ali će kalkulirati da to kaže. Znaš kako to meni idemo u Španiju da vidimo kakve, koja je moja kamera, ona. Lajkujte i od gospodina stream i kod mene tamo stavite mene, subscribe, znaš, idemo u Španiju. Samo to mene izludi. Kad vidim da je njemu ili sir, hrvatski sirevi, paški i vamo tamo imamo sad, i kad ideš to uspoređivati sa nekim stvarno klasnim sirevima, tim tvrdim sirevima iz Evrope, Fatim, i naravno imamo mi slavonske sireve, znaš ono, sve, cijelu priču znaš kako to funkcionira. Da. Imate vojvođanski sirevi, su bomba, ono, nema šta za reći, pogotovo ovi nekakvi s aromama i to. Ti kad to doneseš njima, neće te pohvaliti ono, jebate, vidi da je dobro i neće pohvaliti to, ali tu su Balkanci, evo tu moram pohvaliti. Balkanci su top Evropske unije, generalno Evrope, jer kad odu bilo gdje će pohvaliti ako nešto valja, ako nešto ne valja će kritizirati. Mi Balkanci volimo, kritikujemo sebe da tu nema dalje. Ja sam očeo ono, tipa u Poljsku, narežu mi kobasice, brutalno narežu kobaje i sad ja probam i ono, nije mi to, ne valja mi ono. I on misli sa svojim mozgom, on misli da ja njemu kritiziram hranu, ne zato što ja mislim da je naša bolja, nego zato što pljujem njegovu. Da, da. Znaš ono, brate mili. I onda on kad proba našu, vidi da je to možda bolje od njegovog, ali neću reći ono, e pa jevo to ono. Znači, i zato kažem, kod nas bi trebalo biti plodno tlo za kanale kao što je tvoj, a ti si tu sad najbolji trenutno. Nemoj da me hvališ. Najpopularniji, evo, okej, okay, to je nešto dalje od toga. I ovaj... Najdeblji može. A? Da. To može. I znaš, i ovo što ti reći, ja mislim da je Balkan plodno tlo za takve kanale, zašto? Zato što imamo, jako smo kritični prema svom, a pohvalit ćemo nešto tuđe, čak i ako ne valja. Evo, možda sam u krivu, ali evo, ti imaš bolje iskustvo, pa... Demantiraj, prihvati, ne znam, evo. Malo sam se oljutio, evo. Da, evo, a moraš, evo. Zadnja stvar kako bi te pitao, ovaj, prije Q&A, gdje će biti milijarda pitanja, a su psi, evo. Rekao si možda da ti ta tema, ne znam koliko ti igra, ali nema veze, moramo malo to. Ne znam šta ti kažem, znači... Prosto ne bi da odgovaram na to pitanje. Zašto? Ja ti hoću reći, to ti je neka stvar koja je razvila tebe i tvoj kanal. Ono, meni je to super stvar, šta? Jebeno, ali imaš super videe. Znači, ali to su to... Sve to meni jasno, ali... Ti nisi svjesna koliko su to dobro gledali videe i s obzirom na tematiku. Sve ja to znam, ali najteže je pričati o sebi. Znaš, okej, okay, ima tema, ima sve, ali neka to sude drugi ljudi. Neka to brojke pokazuju na kanalu. Ne, ja te hoću pitati kako to uopće, ja sam totalni ono, analfabet za temu. A šta hoćeš, mislim? Zanima me kako, ono, kako ti, zašto uzmeš Stafforda, recimo, za nekakvu, ajmo reći, inbreeding ili kako to je proces generalno. Stafforda... Zašto ne uzmeš dogu, dobermana, ne znam šta se sve uzima. Pa vidi, Stafford kao Stafford je po meni idealna pasmina. Što se tiče fizikalija same, da kažeš, psihe. Što se tiče svega, znači duga jako istorija samog odgajanja. Bili su neni dogs i dan danas se tako zovu čuvari dece, da ne priča sad o istoriji kad su se raseljavali ljudi iz Velike Britanije za Ameriku, itd.
Samo pravilan odgoj. Koliko ima vrsta uopće? Ajde, to mi britanski. Imaš zvanično američki i imaš britanski koji u suštini ne zove se britanski, nego ti je... kako se zove tačno? Sad si me uhvatio. Staffordshire Bull Terrier. To ti je da kažeš izvorno. I dobijaš situaciju da su se ljudi raseljavali iz Velike Britanije, odlazili su u Ameriku, dobijali su plodnu zemlju, dobijali su, da kažeš, stoku da čuvaju vamo tamo, hranili su svoje pse sa mesom, imali su velika prostranstva, ti psi su dobili nadimak Nanny Dogs, dobili su priliku da trče po imanju, da se hrane sa mesom, da se razviju i da porastu. Dobili su američke Staffordshire. Kao takve, ja sam zavoleo, kupio sam prvog svog Staffordshire. Karakter njihov kad upoznaš, da je to borac, da je to privržen vlasniku, da je to pas koji... Voli djecu da, i čuva da, stado, jel? Da, znači... Sve. To je čopor. Da, doklon sve. Znači, sam odgoj, zašto je nas to proslavilo, da kažem, na početak i zašto je sam naziv Huge Stuff jeste zato što... Ja sam neko ko je uzeo da odgaja Stafforde na stari način. Kupio sam kvalitetnu jedinku, hranio sam je kvalitetno, davao sam je slobodu da trči, da raste, da se upoznaje sa okolinom, sa drugim psima, sa ljudima, sa decom. Video sam da to što ja radim ne radi niko ili jako malo ljudi radi. Počeo sam da kupujem druge jedinke, počeo sam da snimam, počeo sam da sam učim o svemu tome, počeo sam da učim o ishrani, počeo sam da učim o treninzima, odgajao same pse od malih nogu, puštao našem glavnom mužjaku, po kome, da kažeš, i sam logo i sve ima M, slovo munja, i ima dve munje sa strane. Ja sam ti spomenio ovaj, na što je to potiča, da, znači, nećemo to tome, da, nebitno. Ja sam prosto taj koji je želeo da proslavi njega kao mužjaka, koji je van serijski, da kaže, jedan u milion. Imao sam sreće da ga kupim tako kakav jeste. On je trenutno šampion Bosne, Srbije, Crne Gore, Makedonije i Grčke. Hrvatsku smo načeli. I sve to ja sam uzeo i sklonio sa strane. A bavi se s tim i dalje? Da, da. Sve normalno. Imamo naše 7 pasa. Trenutno od tog mužjaka Munje. Njegov sin je dobio leglo. To sve normalno funkcioniše. Sve, mislim, pario se sa kujom. Ali te stvari više ne dajemo u javnost. Snimili smo sve što smo imali da snimimo. Rekli smo sve što smo imali da kažemo. Ja bih rekao i više. Da, nema veze. Da, vlada koji ću da vide o psima koji su zanimljivi. Da, apsolutno, vidi. To treba naglasiti. Ljudi, pogledaj te vide, to je tom zanimljiva stvar. Pa zanimljivo jeste sigurno. Kratki su video snimci, ali vidi sad ovo. Snimaka o hrani imamo 230, 40, a oko 500 snimaka imamo sa psima. Znaš, to je to, ne. Ali to je tolika, da kažeš, žrtva sa moje i sa ženine strane i sve smo tu uzmeli stavili na stranu. Zaslužili su sve, dobili su sve, ne treba da se snimaju. To je naša privatnost, izvolite hranu, restorane, podcaste, zebanciju i to vam je to. Povremeno izbacujemo nešto, žena više snima nego ja, ko hoće, koga zanima, nešto što se dešavimo na Instagramu. I to ti to. Znaš, ušli smo u ove vode, nije samo gastro, putovanja, zebancija, ozbiljne teme, upakovane u nešto, to treba se gleda. Da, zašto ste odabrali tu vrstu sad? To me zajma, evo, ja sam ti uče pokazivao, ona mi je spomenuta, Mario Kljajić i Đuro Vukalić, moj prijatelj iz Broda. Imaju bulije i ovaj ima dobermane, znaš, i onda to je nekako totalno, ja uopće ne razumijem, sad možda, rekao sam da ne želiš toga pričati o temi, ali zanima me. Ne bi da, ali... Mentalni sklop, zašto biraš određenu pasminu, jer nisam pitao, pa onda pitam tebe, jebi ga, jer sad tamo si popio dovoljno da mi to i kažeš ovaj. Nisam, brate, ni na 30%, vjerujem. A jebi ga, vidi sad ovako, u kratkim crtama, stvarno ne bi odužim temu, ti... Kada dobiješ jedinku, 2-3 mjeseca, kada počneš da je odgajaš, da je učiš, da je upoznaješ sa svetom, sa ljudima, kada vidiš njegovo ponašanje, kada vidiš pristup nepoznatim ljudima, psima, deci, ti to zavoliš. To nema ni vučjak, to nema ni šarplaninac, nema doberman, nema ništa. To ima Stafford, američki Stafford. Terijer. Duša psa u telu koje je ubica.
Sve zavisi od vlasnika. Sve zavisi od roditelja. Sve zavisi od načina odgoja. Ali generalna osnova same jedinke jeste da su to predivna bića koja vole čovjeka, koja će život dati za svog vlasnika, koja će da mazi dete, da liže dete, da ga čuva od drugih, kao što su čuvali u Americi, od kojota, vukova, medveda, pičke, materine, bizona. Sada šire je na zapadu. Znači, znaš, prosto imaš snimak kod nas na kanalu gde se odrasli Staffordi igraju sa decom, ližu, mažu, vamo tamo, gde deca upoznaju male jedinke, gde i grle, gde je to socijalizacija. Komplikovana je priča. Zato ne bi da se uvlačimo tu temu. Jer imaju vide. Da su... ima, sve je snimljeno. Od početka do kraja. Sve je snimljeno, ali hoću reći da me taj neka kao prvotni element zanimao. Zavoleo sam ih. Znači, nisam ja znao da je to Stafford. Nimo kod da im prikaže. Zato sam ja tu da im njima prikažem. Znaš. Zato, znaš, gledao sam jedan zanimljiv video. Ne znam kako se to zove znanstveno. Ima to točno terminologiju. Ali da nije zalud da su određeni narodi, odnosno nekako, ja vam reći, plemenski naziv psa ili u ovom slučaju nacionalni, da su povezani s određenom pasminom. Jer pasmina izvrsno prikazuje nekakvu, ajmo reći, svjetonazor, ideologiju ili narav samog naroda u kojoj se nalazi. To je sad ovako, rekao sam, može da biti. Zvuči abstraktno, totalno, ali u ovom videu imam sat vremena na YouTube-u. Znaš kako je, dobro me zaljubio lik. Gledao sam neki dan to negdje do 2 ujutro. I onako, gledajući to, počeo sam razmišljati da bi možda to bilo tako. Mi sad gledam hrvatski, dobro, hrvatski psi su neka kao onaj 101 dalmatinac, znaš, ajde. Da, ne treba gledati po regiju. I hrvatski ovčar koji je onako malo onako na svoju ruku, ali onda sam to počeo tako razmišljati. I kako je to sve objasnio, to nekako ima, to točno se zove znanstvena grana. No. Sad imaš onu priču što na kraju dokumentarca kaže da pas liči na svoga vlasnika. Apsolutno. Odnosno, vlasnik uzima psa koji ima određenu čak i fizionomiju kao on, što mi je interesantno. Ovaj. Moji svi psi su da, huge. To. Da, tebi su doge ovako, bi isto nekako pasale. Da. Da. Ne volim bele pse. Da. Ne volim bele pse. Da, pa ako dobro. Pričamo doge Argentina. Da, argentinska. Da. Pusti pse. Da. Ništa, evo, daj nešto drugo. Ne, napravit ćemo malu pauzicu i onda ćemo krenuti na pitanje. Pa imaš 100 pitanja, moramo malo uzeti pauzicu. Nema pauze, mezi se, jede se, pije. Ne, pauzica mala i idemo dalje. Ovaj. Da. To ti je tako uobičajeno. Šta ljudi rade dok je pauza? Pa ne znam, drkaju, šta znam, ne znam. Ženu dođu u kadar, ako on će pauzu da prestavim. To. Šalim se. Napravi malu pauzu i idemo. Idem zapalim cigaru po pauzu. Evo vidiš, bravo.